Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Divci, uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idolno? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, poštovani slušalci, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14 časova uz moju tonsku snimačicu Nikolinu Despotovnu. Ja najavim za danas u 12 časova da ćemo imati prvi, da kažem, eto tako, televizijski program, međutim moramo ga odložimo do 13 časova. Mila Alečković, koja treba im bude gost, kasnije ima neke obaveze, tako da ćemo emisiju početi tek u 13 časova, ali budite strpljivi, vi će i naravno možete odmah da pošaljete pitanja za Milu, ja ću ih napakovati ovde i kad dođe postavit ću je ta pitanja, možete od ovog trenutka već da šaljete. Malo sam pregledao štampu, nema ničeg izrazitog, ničeg ono što bi sad čovjek rekao da karakteriše izborne kampanje. Sećam se u one dve izborne kampanje, 12. i 14. to je džumbus bio, to se nije znalo ko koga cepa, to se nije, nisam mogao odvesti da živim, to kratka emisija bila za vesti. Evo danas udarna vest, Borislav Stefanović promenio ime u Borko Stefanović i sad je to centralna vest u našim medijima, bar ovim tabloidnim medijima. To me podsjeća na onaj vic kad je neki tip, ne znam, ono, došao u opštinu, promeni ime detetu, kaže, kako se zove, kaže, Haso Guzica, kaže, kako hoćemo, zezaju ga deca, kaže, kako hoće se zove, kaže, hoće se zove Mujo Guzica. Pa šta se znači ako promeni ime, šta se bitno promenio? To nema, dakle, nikakve veze, to ako je to neka centralna veza naše živote i ako je to nešto mnogo važno, onda u redu, mislim, to tako neka bude, na kraju kraja nije ni važno. Informer donosi prvi deo nekog feljtona, jeli, koji će ispovest Radovana Karadžića kako su ga hapsili i sve to. Prilično sam siguran da se neće otkriti ni ko je dao nalog, ni kako se došlo do toga. On priča i svoje neke vizure, a to je otprilike ono, ščepali su me u autobusu, ne znam ni ko, ni kako, otprilike tako to ide. I, ali ono što je interesantno, u subotu će biti objavljen jedan deo koji kaže kome su iz vrha vlasti Amerikanci platili $5 miliona ucene za njegovu glavu. Da je Radovan Karadžić uhapšen posle 2012. Informer ovo pitanje nikad ne bi postavio. To pitanje je postavljeno zato što je 5 miliona izmaklo onoj vlasti koja je od 2012. ovde. Mogu da razumem sekiraciju. To tako valjda i mora da bude. I onda neke ubice na ublicu naslovna strana, trojica monstruma koji su mučki napali žene i sad kaže naslov, kukavice, predajte se. Ako su kukavice, neće se predati. Mislim, ne razumem naslov uopšte, pored najbolje volje ne mogu da razumem. E sad, najvažnija vest, koje za čudo divno su registrovale novosti, a tabloidi su nekako preskočili da registruju tu vest, je da je Hrvatska zakočila Srbiju na putu ka Evropskoj uniji.
Još jutro vidim na Facebooku, hvala vam, braćo Hrvati, hvala, hvala, ono, zvoni Facebook od zahvalnosti što su nas zakočili na putu. Međutim, kratko će trajati ta naša sreća iz prostog razloga što će već neko, zavisno od toga kako odluče, to može bude odličan izgovor za Evropsku uniju da se dalje ne nastaje pregovori, a ako Evropska unija zaista hoće pregovore, Hrvati će morati to da povuku, to zatezanje, još će morati da nas poguraju, ako se naredi od ozgo. Tako da ovo naše radovanje može bude kratkog veka. Ne mora da bude da ćemo se mnogo nešto vajditi od svega toga. Može lako se desi da nas Hrvati još i poguraju. A može da bude i samo izgovor Evropskoj uniji da sa nama zakoči pregovore. I sad u celoj toj priči, pa nek zakoče, to bi bilo još i bolje nego... Neće se ovde zbog toga odustati od evropskog puta, to je problem. Ovde će se evropski put i dalje hvaliti i hvaliti i hvaliti, ići će se njime i kad su zakočena poglavlja i kad nam lupaju packe, šta god da se radi, ići će se dalje. Suviše je to unosan biznis, hod ka Evropskoj uniji da bi se prekinuo zbog banalnih stvari. Mnogo ljudi dobro živi od toga. Kaže, negde videh samo jedan trenutak... Videh nešto, Jadranka Joksimović, koja je pre neki dan rekla očekujem da nas Hrvati neće blokirati na putu ka Evropskoj uniji, danas kaže tek ćemo da vidimo koliko će nas Hrvati mučiti. Neverovatno. Ajde da je bilo pre godinu dana, pa kao među vremenu se nešto promenilo, nego bi pre 2-3 dana. I ajde. Ovde reči onako ne vrede ništa. Nešto kažeš danas, sutra kažeš nešto deseto, kakve veze ima. Vulin opet želi Vučića, naravno, pre Vučića, Vulin nije stanuo na Dedinju, tako da svakako mora da voli Vučića. To je prirodna ljubav, ako tako mogu kažem, to nije neka neobična sad ljubav, to je sasvim prirodno. Ko ne bi voleo? Šta sam ono još video, kaže, Vašington će uvesti nove sankcije protiv svih koji su povezani sa ruskim kompanijama u panamskim papirima. Sećate se, pričamo već 2 dana o tome, panamski papiri i tako dalje. Sad Vašington će uvesti sankcije svima koji su iz Rusije na tom spisku, a drugima neće. Za druge je ok da budu u offshore zoni, samo za Rusije nije ok. Zanimljiv je rezon Vašingtona, ali... Taj rezon smo mnogo puta videli na našoj koži, prosto toliko dugo smo žrtve raznih Vašingtona i Brisela i Londona i Berlina, toliko dugo smo žrtve da mene ovo uopšte ne iznenađuje, ovo je logično, u logici je stvari, ali je sad malo ide po ruskim leđima, išlo i po našim leđima pa znamo kako izgleda. Sad će uvesti sankcije protiv svih onih koji se nalaze na tom panamskom spisku, a iz Rusije su. Kako je to licemerje, kako je to bezobrazluk, ali dobro. Kažem, naučili smo na to, to nije ništa novo, prosto to mu dođe kao normalno. Putin kaže, Putin je potpisao ukaz o formiranju državne fondacije u cilju popularizovanja ruske nacionalne istorije. Juče sam pričao, ako se sećate, o tom kontinuitetu koji je vrlo važan za svaku naciju. Čak i kad je država u diskontinuitetu, ne mora obavezno biti nacija u diskontinuitetu. I ono što je kod Rusa dobro, bar ja prepoznajem kao najbolje u ovoj Putinovoj Rusiji, dakle, nisam fanatik, ne čini mi se da kad... Kako bih rekao, ne čini mi se da je u Kremlju sve savršeno. I ne padam na te fore da Rusi sve znaju, da Rus ima plan, da ono... To je sve sumnjivo i nedokazano. Ali, ovaj kontinuitet koji je Putin uspeo da drži, da ne posvađa naciju, da uspe da drži naciju u nekom stanju, da ne kažemo monolitnosti, sigurno i tamo postoje neke napetosti između građanera i ostatka nacije, ali u svakom slučaju uspeo da očuva kontinuitet. U okviru nacije. Država se promenila, nacija je ostala u kontinuitetu. To je nešto što ovim našima nikad na pamet nije palo da bi mogli da urade. Jer ovde kad neko, obratite pažnju, kod Srba je uobičajen izraz kad se radi o vlasti zajašio. Ne kaže došao na vlast ili osvojio vlast, nego zajašio. To je naše poimanje vlasti. Ovde kako ko dođe, sve pre njega go konji baraba.
On je prvi i jedini u našoj istoriji koji nešto valja. To, čak i kad je neizrečeno, osjeća se negde kao podloga na kojoj se diže svaka vlast u Srbiji. Petooktobarska vlast je bila pre nje, ništa valjalo nije, sve je jedna greška i zabluda. Onda Koštunica koji je otkrio princip da je srpsko pitanje demokratsko pitanje i on je tu isto jašio na tom talasu kao sad mi počinjemo, sad mi pokazujemo kako se to radi. Onda dolaze, to je čudnovata stvar, koliko je precenjena svesna ljudska akcija u istoriji. Potpuno je precenjena. Neko dođe i sad hoće da napravi nov vrednosni sistem, nov moralni sistem, novog čoveka potpuno. I sad se to se doteruje nekako, pa sad ni da mrdne, ni da diše. Dotera se onako da bude savršeno, a život hoće i da mrde i da diše i onda se poništi sve te napore tih popravljača sveta, nacije, čoveka i tako dalje. Ja sam gledao u svojoj mladosti kako komunisti prave novog čoveka i video sam kako se to završilo. Kad je pao komunizam, mi smo dobili, da kažem, novog pračoveka. Jer onaj čovjek koji izašao iz komunizma, Boga mi pitanje je da li je bio onaj čovjek koji ušao u komunizam. Dakle, silovanje čovjeka da se prilagodi nekoj ideologiji, nečijim idejama, nečijim snovima, nije važno, ideologijama, je vrlo opasna stvar. Vrlo opasna stvar. Čim čujem da neko sad hoće homo novusa proizvede novog čovjeka, da li će onda bude protestant, da li će on bude demokrata kao kod Koštunice, da li će onda bude lukrativan kao kod Đinđića, ono, pragmatičan. To su neostvarivi projekti. Više puta rekoh ovde, probajte da promenite svest svog deteta pa ćete vidjeti kako teško ide, a kamoli svest nacije. Dakle, svi ti koji hoće mnogo da menjaju, zapravo su se oni promenili u duhu, pa su sad ljuti na ove druge što se nisu promenili. I odatle dolaze sve prosvetiteljske fore i fazoni. Naravno, to je potpuno bezizgledno. U tom smislu je ovo što Putin radi, ja ne znam hoće li to uspeti ili neće uspeti. Ali je svakako dobro držati kontinuitet, shvatiti da je istorija jednog naroda jedinstvena. Da je jedinstvena, da srpskoj istoriji pripada i Obilić i Branković, da srpskoj istoriji pripada i Čedomir Mijatović, prvi veliki evropejac u Srbiji. Da srpskoj istoriji pripada i Vučić, i Nikolić, i Dačić. Možemo i mislimo o tome što god hoćemo, to pripada srpskoj istoriji. Nego mi svoju nečistu savest tako rešavamo što ukidamo. Oni ne postoje u našoj istoriji. To je naša nečista savest. To je naša nečista savest. Ima mnogo naše nečiste savesti u vezi sa komunizmom i sa Titom. Mnogo naše nečiste savesti. Pokazali smo prstom na jednog čovjeka jedan sistem i tu su svi naši gresi otpisani. Neće tako biti. Tako ne radi istorija. To je vrlo simpatično ako domišlja ta stvar, ali obično tako ne pali. Dobro. Acu, hvala ti za ovo pitanje, vrlo rado ću pročitati Mili kad dođe. Dakle, Putin inteligentno formira državnu fondaciju, jer vrlo dobro zna da poučitelne priče ne prolaze, mora se imati para, to je projekat. Vi morate imati neki ozbiljan projekat u kome ćete imati neke novce kojima ćete podsticati nešto. U ovom slučaju, dakle, popularizovanje ruske nacionalne istorije. To je odlično, ovde takva zamisao nije ni blizu, pogotovo što naša istorija, za razliku od ruske, naša istorija trpi reviziju. I to trpi reviziju na svaki 20, 30, 50 godina, trpi ozbiljne revizije, gde se redovno pojavljuju dve šarlatanske neke škole i treća između njih, koja je tu negde objektivna, ali na nju niko ne obraća pažnju. To je kod nas tako redovno. Kod nas samo one jake strasti, snažne strasti, na polovima se čuju i vide, a ono što je između toga, to nije ni važno. U Srbiji kao da ne postoji. Nama, u stvari, iako se stalno kunemo u pravdu i istinu, uopšte nije stalo do pravde i istine, nego nam je stalo do moje pravde i istine, ninine pravde i istine i tako dalje. Ja da sam svaki put stavio dinar u kasu kad sam čuo nekog Srbina da voli pravdu i istinu, ja bih sad držao deltu, ne bi uopšte radio ovaj posao, nego bi sedao na Bahamima i čekao dividende. Srbi mogu vole pravdu i istinu onako kako je oni vide. I to je to. Rusi hoće nešto drugo. Hoće popularizaciju istorije, što je
jedna vrsta pozitivnog, po mom mišljenju, unutrašnjeg kulturnog imperializma. To je pametno. Znači, ova fondacija ima zadatak, ima tendenciju da rusku istoriju, pretpostavljam da je to u logici stvari, predstavi kao slavnom, dobrom, junačkom, ispravnom itd. Kod nas postoji bulumenta istoričara koji su plaćeni da blate našu istoriju i druga grupa koja je plaćena ili bar dobro živi od sluđivanja nacije. Nekim pričama, ono, vinčanska kultura i to je srpska i te stvari. Tako da u celoj toj priči ne postoji nikakva ideja. Ne postoji nikakva ideja kako bi se popularizovala nacionalna istorija. Da ne govorimo o nacionalnoj kulturi, tek tu nema ideje. Tek tu nema ideje nikakve. I mi ćemo tumarati kroz istoriju, evo Rusi su možda i sa zakašnjenjem, ako se ovome nešto može prigovoriti, je što se nije uradilo ranije. Dakle, meni je veoma drago, iako nisam fanatični rusofil, veoma mi je drago da su Rusi ovo preduzeli, jer mislim da svaka zemlja, pogledajte samo što Amerikanci rade od svoje nikakve istorije, napraviše čudo. Jedna totalno mršava istorija, znači prazna istorija, oni napraviše čudo od toga. Čovjek mora poštovati sopstvenu istoriju. Naravno, znanje istorije, kao i bilo koje drugo znanje, je uvijek zatvoreno u male krugove. Nemojmo se zavaravati, znanje je privilegija malog broja ljudi. Najviše zbog toga što većina nije zainteresovana da zna. Ne zato što ne bi mogla, nego zato što uopšte nije zainteresovana da zna. Ko se seća škole, kako je prolazi u školi, najveća grupa u svakom odeljenju su oni koji uopšte nisu zainteresovani. Zainteresovani samo za vaše razrede, ništa više od toga. Ne interesuje ih jednostavno. Tako da i ovo, popularizacija istorije, je vrlo lepa stvar i verujem da je upravo to razlog, dakle, što se ne ide kroz prosvetni sistem, jer neko bi mogao pitati zašto Putin to ne provuče kroz prosvetni sistem, zašto posebna fondacija. U prosvetnom sistemu bi pola i onako predremalo nastavu. Popularizacija je nešto drugo. Pretpostavljam da će tu biti mnogo dobrih filmova, romana i svega toga o nacionalnoj istoriji, i imaće svakako širi krug alata kojima će to da uteruju glave tu rusku istoriju, a ne mogu da se setim da su Rusi nekog izbacili iz svoje istorije, kao što mi to radimo. Dakle, velika je stvar ovo što je Putin uradio. Ovo je možda najbolji potez tokom ove njegove sa već i prilično duge vladavine. Ovo je odličan potez. Jer sve bitke počinju i završavaju se u istoriji i kulturi. Ako toga nema, nema ničega. Džabe ti pobeđuješ u ekonomskoj sferi, džabe ti pobeđuješ bilo gde ako napuštaš svoju kulturu. Mi smo imali taj problem sa okončanjem Prvog svetskog rata. Smo imali taj problem da smo dobili rat, a izgubili sopstvenu kulturu i sopstvenu državu. Sopstvenu istoriju smo izgubili. Onda živimo zajedničku istoriju od tog trenutka. Dakle, i nikada to nismo uspeli. Evo, 100 godina nismo uspeli da se vratimo. A, Boga mi, teško ćemo i moći, jer ova nova generacija koja je stasala je izrazito građanska i pokazuje vrlo malo interesovanja za istorijske procese, za sve te stvari. Uglavnom, pročito je danas neku knjigu od nekog autora kogo daje i njemu je to danas kredo. To mu je sve što zna od istorije i ponavlja ko papagaj. Sutra pročita drugu knjigu, onda tu drugu ko papagaj ponavlja u nedogled i to je naše znanje i poznavanje istorije, a da ne govorimo o popularizaciji. Ja ne mogu se setim kad je posljednji put snimljen neki kvalitetan film o nacionalnoj istoriji. Kad je napisan neki kvalitetan roman, pogledajte, tolike nacionalne junake, da li sam to pričao već ovde ili nisam, više i ne znam šta pričam privatno, šta na radiju, ja ne mogu se setim da postoji neki film o despotu Stefanu Lazareviću. Slažem se, postoje dokumentarci, ali dokumentarce gleda mali broj ljudi. Vi kad gledate razliku između Boja na Kosovu, koji je jedan osrednji film, Draka Šotre, potpuno osrednji film, rađen onako, čini mi se kao da je napravljen za 3 dana, tako je na brzinu nešto rađeno i bez veze, koliko je on popularniji nego dokumentarni filmovi koji su mnogo kvalitetniji. Dakle, nemamo igrani film, eto da kažem precizno, o despotu Stefanu Lazareviću, caru Dušanu, koji je jedna od centralnih, da kažemo, ove ličnosti naše istorije, Stefanu Nemanji. Da ne bi serije Vuk Karadžić
da je ne snimiše pre, evo sad će uskoro i 30 godina kako je snimljena, da ne bi te serije ništa mi ne bismo imali ni o Milošu, ni o Karađorđu, ni o istoriji prvog i drugog srpskog ustanka, ništa ne bismo imali. Imali smo neuspele pokušaje poput Banović Strahinje koje je režirao Vatroslav Mimica. Ajde što je Hrvat nije ni problem, nego što je film Dripački urađen potpuno. Tako da mi nemamo, dakle, popularnu istoriju. Nemamo popularnu istoriju. Drame, romani, nešto malo muzike imamo, ali i to negde sve do između dva svetska rata. Posle toga nestaje naša muzika, nestaje sve. Fantastično koliko smo zapostavili sve. Istoriju, zapostavili smo sve. Pozdrav, gospodine Milane, na koji način možemo gledati vaš TV kanal kada počne sa emitovanjem? A, Uroše, izvinjam se, ja rekao juče, ali jutros nisam ponovio. Kad uđete na naš sajt, vidjet ćete ikonu, ne ni malo, onako priličnu ikonicu televizora. E, tu ćete kliknuti i moći ćete gledati. U jedan počinjemo. Tako da nema svrhe sada da ulazite, ali počinjemo od jedan. Dušan kaže zamoliti Ruse da ne zanemare u nekoj podsekciji srpsku istoriju. E, moj Dule, da molimo Ruse da ne zanemaraju srpsku istoriju koju smo mi zanemarili. I do koje nama nije stalo. Zašto bi oni brinuli o srpskoj istoriji? Kad smo mi pa brinuli o ruskoj istoriji? Svako za sebe, to je tako. Svaka kultura za sebe. Slovenske kulture se jednim delom prepliču, jednim delom, Boga mi, su i različite. Istorija slovenskih naroda je veoma, veoma različita. Od naroda do naroda. Ja uopšte ne znam zašto bi Rusi vodili računa o nama. Baš ih briga. Na njihovom mestu glavu ne bi okrenuo. Dakle, glavu ne bi okrenuo. Ali, naše, istorija Srba i Rusa se vrlo slabo prepliču. Vrlo slabo se prepliču. Dakle, naše, sviđalo se to nama, ne sviđalo. Naše veze sa Zapadom su mnogo dinamičnije bile i mnogo više uticaja je stizalo sa zapada nego sa istoka. Ostala je ta ljubav prema slovenstvu. Nama i danas bliži Poljak i Čeh nego što je blizak Englez ili Francuz. Ne samo zbog jezičke bliskosti. I po mentalitetu nam je bliži. Ali i mi, i Česi, i Slovaci, i Rusi nosimo zapadnu odeću, gledamo zapadne filmove, govorimo engleski. Mi smo plen kulturnog imperializma i kao plen kulturnog imperializma ostaje nam samo da kukamo za našim dragim slovenstvom za koje pet para ne dajemo. Evo ga Dragana Skype-u, Nikolina, daj. Dobajle. Alo. E, me čuješ? Alo, Dragane. Ja se čujem. Ja me čuješ sad? Ne znam šta se zbiva, ne čujem ga uopšte. Da? Čekaj, da li su mi priključene slušalice? Jesu. Ja tebe čujem. A? Jel sve u redu na mikseti? Jesu, čujemo. Ajde, Dragane, pozvaću te kad vidim šta se dešava sa ovim. Čujem vrlo jak šum u slušalicama, čak ne čujem ni sebe kako govorim u slušalicama. Ne znam šta je u pitanju. Samo mala pauza, 5 ili 10 sekundi, da vidimo šta je. Vraćamo se u Dnevnik Srbije, uspeli smo da sredimo situaciju. Jutro sta vez da je Stefanović, kaže Preža, promenio ime, bila je udarna kod Đuke na KCNTV. Čudom nije mogao se načudi kako neku izborne svrhe može promeni ime. To je predstavio kao vrhunac nemorala sa komentarom da on nikad ne bi promenio ime Vladimiru Vlada, ne komentarišući da je promenio ime stranke i ideologiju za 360 stepeni, iako se zakleo u crkvi da to nikad neće promeniti. Neko ko je plakao kad je Šešelj išao u Hag, sad plače što se vratio, ima obraza, priča o moralu. E, ljudi su veru menjali zarad dobara. Te priče o tome da je promenio ime, to je najmanje što će promeniti. To je početak promene, to dakle nije ni ozbiljna promena. Dobro, Jovice, vidim, važi. Duškan kaže, mi smo narod davljenih, potrebna nam je pomoć u svim sferama. Bolje da nam Rusi pomognu oko očuvanja naše istorije nego da to rade Nemci i Hrvati. Naravno da priznajem da smo mi nesposobni za to. Ma, što smo nesposobni? Kalajra bota. Mi smo nezainteresovani. Mi smo nezainteresovani. Nije da smo nesposobni. Nismo mi ni glupi, ni nam nešto fali, nego kako da kažemo, baš nas briga.
Mi smo potpuno u sferi zapadnog uticaja. Potpuno smo u sferi zapadnog uticaja. Nama je, ajde da se ne lažemo, sad će neko mi priča da je njemu, može se desiti na nivou, ne znam, 10%, da bolje razume Dostojevskog nego što razume, recimo, šta ja znam, Balzaka ili nekog takvog. Mi smo potpuno u orbiti zapadne kulture. Naš heroj nije neki Rus koji se bori u Čečeniji, nego naš heroj Rambo. Mi smo progutali Kedera. I nemamo ni volju, ni želju da se odlepimo. Nekako nam je lakše ovako. Koliko nas je reklo u redu, neću više gledam američke filmove. Gledat ću evropske filmove. Sam za sebe neko da je sebi rekao. Ili gledat ću ruske filmove. Vrlo mali broj ljudi. Nije da nema, ali je to vrlo mali broj ljudi. U Srbiji, ne znam, ne postoji više od 1000 ljudi, ne računam, dakle, manjine, nego govorimo o Srbima. Ne znam da u Srbiji postoji 1000 ljudi koji mogu da navedu dva bugarska režisera, dva bugarska glumca ili dva bugarska pisca. Isto to važi i za rumunske pisce, umetnike, slikare i tako dalje. E, ajde vidimo sad kako ide, Dragane. Se čujemo? E, dobro je. A, to je, pa, 800 dinđe kineska kartica, to je, ona, kupiš, baciš. Pa tako je kad hoćeš da se prostreš za lovu, mogo si dođeš pa i do jeftinije. Za 2 dinara. Za 100 komada, 100 dinara, ne? 2 dinara, duže. To je, a, dobra, dobra kultura, to je, ovaj, pa da, i to je isto, ovaj, mislim, znaš i sam, to je kultura samoporicanja. Ali strašno, strašno. Vidiš koliko duboko to ide. Mnogo duboko ide, to nije jučerašnja stvar, to nije... Mnogo bi mi voleli da to možemo pripišemo nekome. Da li Titu, da li Đinđiću, da li nekome. Znaš, najviše bi volio pripišemo jednoj osobi, ja kažemo, svi smo mi čisti, nego nas je on naterao. A to seže duboko u 19. vek. To možda seže i u 18. vek sa prvim Srbima koji su otišli u Austro-Ugarsku. Pa, vrlo verovatno, da. Pa to je ona moja teza o fasada i demokratiji, da ti imaš onog Srbe u Prečane, kojima jeste Austrijanci da ne bije ih na kolac i ne sveku im glave kao u Srbiji, i omogućavaju im da se bave tako nekim efemernim poslovima koji normalno ne mogu da budu ništa ono više od trgovca, apotekara, tako neke sitne neke... Da. I to vrlo verovatno u lokalnim nekim getoiziranim zajednicama, znaš, da ćeš vaba kod Srbina, mislim, ono, bože, svašta je. I imaš vojnu strukturu, znači Srbi koji su išli kao plaćena vojska, u stvari, u službu Austrije, tamo da, znači, to su bili jedni mogući pravci razvoja. Ti nemaš razvoj misli, nemaš razvoj kulture. Kultura ti se razvija pod uticajem Zapada. Svi ti naši su bili školovani u Parizu, u Londonu. I sad pitanje je, ako su danas školarine toliko skupe, šta misliš ti koliko su onda bile skupe? I da li to Srbin koji ono, ima 20 svinja može da izdržava 2 godine studija na Sorboni? Ja, tačno. I šta je on, šta je Srbin u tim... kako se zove, kad ode u Pariz, šta on može da vidi sa tako malo para, možda ili u muzej, ili će prva stvar da će da ode jeste bordel i kockarnica? Pa po logici stvari, znaš kako, kad odeš negde, jeli, prvo što ti upadne u oči, zavisno od strukture ličnosti, ono kad se popale svetla, znaš, ti dolaziš iz Srbije koja je u mraku u 19. veku. Da. I prošetaš Parizom koji je pod plinskim lampama. Slažem se ja, nije to Las Vegas, ali plinske lampe, pločnici, žene nisu sa maramama na glavi, nego su neke gospođe, znaš, jer oni nisu upoznali francuskog seljaka. To jesu seljaci iz Srbije koji su došli na školovanje, ali nisu došli kod francuskih seljaka, nego su došli u grad. To mora da su im oči bile neverovatno pune. Da, to je kulturni šok koji onda momentalno ti obriše svo sećanje na zavičaj. I ti onda kad se vratiš ovdje imaš želju da napraviš isti takav Pariz, zato ti Beograd tako sav ono liči na Pariz, ali on samo on je kopija Pariz i on je farsa Pariz. Da. Pogotovo ono što sam pričao, znači te ulice Njegoševa, Beogradska tamo gde se ono šeti mali kirići, to je to, znaš. Ali recimo Parižanke skupljaju kakije za svojim kucama, ali Beograđanka to ne. E tu vidiš u čemu je, kako se zove, razlika. Ona vidi da ona u Parizu šeta pudlu i ona hoće da kupi pudlu isto u Beogradu. I nije problem, pudlo može da se nabavi, nije nikakav vrk.
ali da se sagneš i da pokupiš malo brown za Parižanku je to normalno, zato što ona ima osjećaj odanosti ka svom gradu i svojoj naciji. To ti je kultura, kada ti ceniš nju. Ono što ima vrednost, to se brani i to se čuva. Ono što nema vrednost, to se ne brani i to se ne čuva. Vidiš, ja sam napisao jedan članak o tome, kako, naravno tad nisam razmišljao o zapadu, pisao sam članak o tome kako izgleda kad naš seljak dođe da radi u grad, znaš, dođe u fabriku. Na šta se on prvo ugleda? Pa na onog seljaka koji je 6 mjeseci pre njega prešao u grad. Da, da, koji ima iskustvo. Koji ima iskustvo, uđe unutra, vidi dvoset, troset, fotelja, regal, to. To je ono, i onda kad počneš da ulaziš po stanovima tih ljudi, ti kao imaš deja vu, gde god si ušao, vidiš isto. Jeste, jeste, copy-paste, da. Copy-paste. To je to. A ta brze promjena, recimo, jeste da ja nju baš nešto mogu ne cenim, ali, recimo, Dubravko Stojanović, ona je onako drugosrbijanska, epska istoričarka. Međutim, ona je uspela da neke činjenice sazna koje jesu validne. To što ih ona zloupotrebljava u svom tumačenju istorije, to je druga priča, to je drugosrbijanska priča, ali činjenice stoje. Recimo, zašto su nekretnine u Beogradu konstantno skupe? Zato što ovde ljudi... menjaju svoj status. Ti plaćaš status. Promenu statusa, a ne promenu prebivališta. Jeste, jeste. Jeste, ti sad Beograđanin, kako ti kažeš Beograđanin? Da, da, Beograđanin, pa to su gospođa Karamarković, ono kao... Znaš, tako su nekad govorili stari Beograđani. Nisu mogli da zabodu Đujićine slučajno. Pa da, zato što imaš neopisivu potrebu da se odmah razlikuješ, da sam uspostaviš svoj sistem vrednosti. I mi smo zapravo ovde, svaki Srbin je jedna Srbija. On je onako, to je toliko atomizirano društvo. Mi smo samo na izgled složeni. Ali, zato što ti, opet i taj seljak koga ti toliko voliš, on ima svoju okolju, on je tu gazda na svom imanju. I ta njiva je Srbija za njega. Njega ne interesuje šta se dešava u drugom selu. Ali čik probaj da mu uđeš u među. To, vrate, odmah se poteže, ašo, lopata, kamen, puška, bilo šta. E, zato je Prvi svjetski rat takav kakav jeste i zato je Drugi svjetski rat takav kakav jeste. U Prvom svjetskom ratu seljaku je direktno bilo ugroženo njima i on je to shvatio kao odbranu Srbije. Nije se on borio za Srbiju, to je deklarativno. On se borio za svoju njivu. Pogledaj ti naše pesme iz tog doba. Vraćam se domu svom, šta vidim? Vidim ognjište, staru majku, ženu sa bujnim grudima. On priča o svom domu, on ne priča o Srbiji. Jeste, njegov dom se nalazi u Srbiji, ali ja mislim da on u suštini ne vidi Srbiju. On vidi samo svoje selo, svoju rodnu njivu i grudu u stvari rodu. E, sad, to jeste lepo, to pomaže da pravi se jak moral, vojnik ima motivaciju da se bori, međutim, to nije dovoljno da bi ti napravio državu. I on, kada pobedi neprijatelj i vrati se na svoju njivu, on automatski se isključuje iz života i on postaje ponovo, vraća se u taj neki... pa nije to priprosti, ali njegov svet, svoju dimenziju postojanja. Da. I zbog toga što se on isključuje svoje dimenzije postojanja, ovi u gradu mogu da vilene. I oni ga onda vode na neke ludačke puteve i tako. Mislim, zato imaš paralelne univerzume. Unutrači život u gradu i život na selu su dva potpuno paralelna univerzuma koje se uopšte ne dotiču i koje su čak suprotstavljene. I onda građani tako, oni znaš, u gradu idu i jednostavno žive taj neki svoj život koji nije vezan ni za šta što ima masu. Njiva ima masu, štala ima masu. Ima rada oko toga i ti imaš energije se ulaže. Građani s korenjem potpuno, on nema, što kaže, ne znam, to kaže Špengler vrlo lepo, kaže, građanin nekog grada može da ode sutra u Njujork, njemu je sve isto, nema nikakve razlike, kaže, a kad ode u prvo selo do svog grada, ceo svet mu se promenio. Jeste, to je to. A vidiš što sam, osim viš baš razmišljao tako dublje, malo o celoj toj priči, znaš, ja imam onako filozofski malo, čovjek koji ne zna mnogo naučno, koji živi u toj prirodi, on se te prirode plaši, on tu prirodu poštuje, ali to je strah u poštovanje. I on iz tog strahu poštovanja razvija te neki duboko duhovni odnos spram sveta oko sebe. Čovjek koji je racionalan
i koji je naučen, on nema nikakvo poštovanje prema tome što radi. On to razume i on to automatski apsorbuje, on se osjeća superiornim u odnosu na to što je razumeo. I kod njega empatija ne postoji. Zato su ti društva koja su ta reformisana građanska i koja su lišena straha i strahopoštovanja, tako sva hladna, histerična, znači ona su u konstantnom pokretu, to se konstantno nešto menja, konstantno transformiše se, znači to je beskrajni proces kao vatra. Znaš, stanje materije u vidu vatra, to stalno gori, sagoreva, spaljuje, znaš, onako, menja se. Jasno, jasno, jasno. Znaš, dok ovaj na selu ima taj, on živi u strahu poštovanju, međutim ono što nama treba je samo poštovanje bez straha. Znači, mi imamo dve osnovne pravce, znači imaš građanina, racionalnog čoveka koji je ono emancipovan i sav je tako, koji nema empatiju, nema tu vezu sa duhovnim svetom, sa korenima, sa precima. Tako je. I on apsolutno ne osjeća nikakvu vrednost spram tog sela. I drugo, imaš seljaka koji previše ceni to svoje, ali iz straha, ne iz poštovanja. Znači, strah u poštovanje, kod njega je strah mnogo veći nego poštovanje. Koji onda ne želi ništa da menja, ne bi se našao u situaciji koja je nova i na taj način uvredio pretke, prirodu, šta god, razumiješ, sve taj, taj kontekst. Jasno, jasno. Razumijem potpuno o čemu govoriš. Da, da, da. Tako da, to su te neke krajnosti kod nas koje su onako u sudaru i najgora stvar koja je mogla da se desi jeste kada ti čovjek pun strahopoštovanja dođe u grad i zadrži strahopoštovanje i onda dobijaš to što mi zovemo seljakom, ali seljak kao pežorativno. Gde on zadržava osobine seoske u okolini koja ne podržava takav način razmišljenja. I onda dobijaš poslušne, uplašene ljude koji tumaraju, koji samo postoje. Interesantna je stvar, gradski čovjek on je kukavica, suštinski drčan, veoma drčan, a kukavica. A onaj seljak nije drčan, ali je hrabar kad brani nešto svoje. To su potpuno suprotni polovi svega, znači kompletno. Seljak je bezistoričan, njemu da li je utorak, da li je četvrtak, potpuno je sve jedno. On gleda neke druge datume kad ne radi, ne interesuje ga ovaj naš datum. Sat mu ne treba na ruci, da li je vrućina, da li nije, to odlučuje o svemu, da li je kiša. Potpuno dva različita pola i upravo ovo što si pričao danas je veoma mudro. Mislim, nevjerovatno do koje mere smo upali, to se zove pseudomorfoza. Znaš, kad se razvija tvoja kultura pod teretom neke druge kulture. Da, da, da. I kao ono drvo koje ne može se razvije ispod većeg drveta, ne može dobije dovoljno svetlosti, nego večito ostaje kržljavo. E tako, od kako smo se sa Zapadom udružili, od onda mi kržljavo napredujemo. Pa mi konstantno pokušamo, mislim da je Pašić to rekao, da mi iz Evrope treba da uzmemo, ne znam, tehnologiju, ali da zadržimo domaće neke običaje, ili tako neka sumanuti neki Galimatijas. Da, da, i levo i desno, i šija i vrat i to sve. Jeste. I na kraju dobiješ da se to poništi međusobno i na kraju dobiješ ništa, to je da mi to stagniramo. A kada si pomenuo, recimo, našu kulturu i te filmove i to sve, pošto ja zbog tog dizajna se bavim time i znam koliko to ide duboko. Dizajn uopšte nije naivna stvar, to samo ti našto lepo nacrtaš ili napraviš, nego ti tu ima ogroman mislani proces kako će ljudi da upotrebe to, ergonomija, moguće negativne, ne znam, efekti koji imaju na ljude koji to pravi i tako. Kada god pomeneš srpsku kulturu, prva stvar koja se meni u glavi javlja još uvek, a očinički pokušam da izbacim, jeste da je to nešto zastarelo i nešto neefikasno. To je prva misla, znači kad pomeneš nešto što je srpsko, to je jednako zastarelo, jednako arhaično, jednako prevaziđeno. Retrogradno. Retrogradno, da. Da, to sam kod komunista, znaš, kao registrovao sam taj pojam još kad sam bio klinac, kao zaostalo. Znaš, da. To je bio pojam kao zaostalo. Ili kad kažu on je neprijatelj sadašnjice. Znači, to je taj rezon, taj vrlo čudan sklop razmišljanja. A pošto oni u sadašnjosti sanjaju budućnosti, onda je onaj koji je retrogradan, oni neprijatelji budućnosti. Da, to je sećanje na budućnost, da. Jeste, jeste, jeste. Pa to ti je kultura progresa.
To je ovaj, ali recimo ovaj osjećaj zastarelo, to se javlja i za Rusu, recimo u osnovnoj školi još tamo davnih 80-ih godina imali smo profesorku koja je nam je predavala ruski. I ona je išla u Rusiju na doučavanje, ona je donela onda iz Rusije neku bombonu koja je izgledala kao parče plastelina, zamotanu u običan papir. I onda ona je nama pričala kako eto Rusi prave fantastične bombone i onda izvadi nešto što izgleda kao roze zemlja. I ti ono kad vidiš, znaš, kao šta je ovo, znaš, kao, bez bilo kakvog ono šlifa estetike. Nego to je samo onako ono, ko neki odlivak, razumiješ. I onda ono to pojede pred nama i priča kako je to dobro. Znači nije nam dao da probamo, nama samo ostaje u glavi da ovaj, je ruska bombona dobra koja pritom liči na parče zemlje roze boje i koju je ona pojela. Znači kako ti, ali veruj mi na reč da su Rusi. I ovaj, znaš, to je... Dobro, to je ni za jednu ljubav se u suštini ne traži dokaz, znaš. E, meni je potpuno jasno da je ljubav prema Rusiji ljubav. Da ona nije činjenično zasnovana i tražiti dokaze, to je potpuno besmisleno, znaš. Ko voli, voli, ko ne voli, ne voli. Nićeš ti Jelenu Milić da nateraš da voli Rusiju, nićeš nekog rusofila nateraš da kaže, to je tako. Srbi veruju, Srbi nemaju naviku da razmišljaju. Ne vole da razmišljaju. Pa znam, zato što oni su verujući ljudi, oni ne vole logiku, ne vole rasu. Činjenice ne vole. Činjenice idu protiv nas, ma zdravo, nema od toga ništa. A odatle ti proizilazi ono verovanje u čuda, da bude kako biti ne može. Tako je, desit će se čudnovati preokret. Yes. Sutra ćemo se probuditi, ovde svuda ruski padobranci, mi slobodni, ruski padobranci nose po soma evra u džepu da nam podele. Ali onda postojiš pitanje kako su slobodni ako ti je strana vojska na tlu. Ali onda kaže, ali to nije strana vojska, to je ruska vojska, ali Rusija nije Srbija, ali mi smo braći. Znaš, onda tako imaš gomilu tekinu. Tako, da, dva sata možda razgovaraš na tu temu, da, ali... Da, to sam prošao milion takvih razgovora. Ja sad ozbiljno postavljam pitanje, da li je naša ljubav prema Rusiji zapravo izraz straha i naše nemoći? Pazi, sad, teško je razdvojiti u sebi Srbina i politikologa, ali čim tražiš pomoć od Boga i od Rusa u ozbiljnom si problemu, to znači da si ti nemoćan. Da. Da. Znaš, osjećaš da si nemoćan, osjećaš da si slab, pa ti treba Bog, čudo, Rusi, ne znam šta. Mislim da se tu i na toj bazi pojavljuje i nešto drugo. Možda još malignije od svega ovoga, gore u svakom slučaju. Verovanje da će se pojaviti Mesija u okviru srpskog patriotizma. Da će se pojaviti... Da, Mesija. Ova je drugačija, ovo je budući otac nacije. Znaš, ono, čekaš i onda vidiš posle 5 godina taj dronja prešao kod Evropejaca, ti kažeš, ne, sad čekamo sljedećeg oca nacije koji neće da ode kod Evropejaca. Da, oni konstantno radi istu stvar. Pa da, mislim, to ti opet deo one priče o biljojedima i mesožderima. A vidi, vuk, čopor vukova, svaki vuk je predator sam po sebi i kod čopora vukova ti je karakteristično da oni uglavnom imaju jednu ženku, a svojstvo su mužjaci. I oni, njih, to ti je zapadna civilizacija, lovačka, vučija, ili hijene, kako ih zovu naši ovaj, rusofili i patriote. Kod vukova svaki predator lovi za sebe. Njih situaciju ujedinjuju, onda oni love kao čopor. I u tom čoporu se tačno zna ko je alfa, i svi ostali ko, su... Koliko jede, kad jede i tako dalje. Da, znači postoji sistem. Kod biljojeda, to jest kod Rusa i kod nas, koji su preživari, kod njih imaš samo jednog ovna predvodnika, a sve ostali iza njega su ženke. I onda taj ovan, njegova glavna briga nije vuk, nego da mu ne uleti neki mladi mužik da mu ćapi par ovčica. I kod nas je strah od unutrašnjeg neprijatelja ekstremno, on je jači od straha od spoljnog neprijatelja. I uvek je okrenut ka unutra, ka tom egou, ka tom testosteronu, jeste, mužičkom, i on ne dozvoljava da se pojavi ni jedan novi mužjak, nego taj stari mužjak ostaje dok on ne umre. Razumeš? I onda ti ovde imaš to konstantno kraćenje za glavu, svakog ko hoće da gukne. I stalno držanje u podređenom ovaj položaju. Međutim, problem sa nama je vidjet ćeš, razumeš, kroz celu istoriju. Nama je konstantno trebao čovek, predvodnik, ovan, koji će da ide i da nas vodi, a mi ćemo da blejimo iza njega. A i u Rusiji ti je tako. Mislim, Rusija je jaka dok je Putin. Što tako posle Putina dođe Jelcin 2? Šta ćemo da radimo onda? Ništa.
čekat ćemo novog Putina, znaš, za 30 godina. Pa da, ali kod Zapada koji je čopor Vukova, oni konstantno rade, radili su isto i u 18. i 19. i 20. i 21. veku, zato što Vuk je Vuk. No, ma, apsolutno. Pa priča smo neki dan, to je vikinška kultura, to je kultura pljačke i otimačine, ali pre svega inicijative. Lova i udruživanja da bi se lovilo. Da, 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 oni se između sebe kolju, ali kad dođe leto, kad je vreme se pljačka neko treći, sedaju one drakare njihove i idu pljačkaju trećeg, znaš. A jest, jest. Ima jedna lepa vikinška priča o tome kako se dvojica, sad sam zaboravio kako se zove, dvojica vikinga se sreću na moru i odustaju od dvoboja jer vide da je čamac i jednom i drugom prazan. Da. To je ono što mi ne razumemo kod nas. A oni tačno znaju šta radi. Znaš, u pravu si, to je čopor. Pa jest, ali također... Sistem, vidiš, organizacija u odnosu na talentovane pojedince. Poredak, Milane, poredak je to bitno. Znači, poredak? Poredak je i unutrašnji i spoljni. Ali recimo vidi, oni imaju jednu fascinantnu stvar, a to je recimo da gde god je dođe do rata i do vojske, njihovi generali ne sklanjaju sinove, nego ih oni stavljaju u prve redove. Ja pričah više puta, engleski prinčevi su sad u Afganistanu. Jeste. I imaš recimo, pazi, to se ide na svim nivoima, recimo ono Corrington, kad je bila bitka kod Navarina, dva njegova sina su bila na brodu sa njim i jedan je, mislim, da izgubio ruku ili bio teško ranjen. Njemu apsolutno nije bilo palo na pamet da ga šalje negde tamo u, ne znam, da bude pisar u Westminster ili negde, a mogo je. Ne. Znači, ti ideš i služiš kralju, služiš otadžbini i pored oca si. Nema, ne postoji za njega veći ponos. A naši debeljani, razumeš, oni generalčići... Rada Pašić, to je slika našeg političarskog sina. Znaš, da, to ti je to. Znači, samo da onako budu onako okruglasti i ono, debeljuni. Znaš, to je tebe neko naše vojske užasno nerviralo, naravno dok nisam došao u Rašku, tamo mi je ono... Ovo je postalo malo... To je već bila onako prava vojska. Trupa. Ono što je ostalo od vojske. Mislim, tu oficiri nisu bili debeljani. Ove, i pogotovo oficir bezbednosti je baš ličio kao oficir bezbednosti. Ko Jaguar, brate. A ovo je tamo gde sam bio pre u Čačkom, a brate, ono, Burenci. Mislim, znaš, odmah ti jasno čemu se tu radi. Znači, što si južnije, što si bliže problemu... To si utegnuti, da. Nemaš ti tu ono kao vremena za ono... Da vidiš ti, svi centri naroda, nekih naroda, u centru, gde nisu u dodiru sa drugima, tu počinje dekadencija, tu počinje kosmopolitizam, nikad ne počinje na granicama. Pa da, ali vidiš, imaš ti još jednu stvar, recimo, to je taj... da li... Geografija igra utjecaj, narod doline i narod planina. Znaš, recimo, ovi Albanci na OVK s kojima smo mi jurcali tamo, mislim, brate, kod njih nije bilo debelih. Svi su bili žilavi i ono, znaš, to ide uz brdo ko koza. Jeste da on možda i ne zna da puca i ono, ali ima volju. Ima taj što kažu voljni momenat, da. Ja nikad nisam ni podoštavao, poštovao sam ih, znaš, to ti ono... Vlačio sam se, jednom sam imao šansu da počitam neku vojnu misu, a to je da prvi korak porazuje nepoštovanje neprijatelja. Ja sam imao vrlo duboko poštovanje prema njima, iako su ih svi ostali, ono, znaš, gledali kao ona gomilu nekih ono, čudaka, ludaka, primitivaca, ne. Nikada ja nisam imao nepoštovanje prema njima i ispostavilo se, nažalost, da sam bio u pravu. Ma kako, pa to ti uvijek igra izdržljivosti. Nikada to nije ono kako se tu u filmovima vidi, ono tras, znaš, to je igra izdržljivosti. Pa kako je Vijetnam dobio Amere? Pa, na izdržljivost. Na izdržljivost, da, bome, na maraton, a ne na 100 metara. I sad zamišljam ove naše, znaš, ovi polunavijači iz Beograda koji onako su vrlo patriotski i ono kad kreće da priče po forumima kako će oni to, znaš, oni su idu u Bilderanu, to je testosteron, to je sve ono, oni će to za 2 minute. Onda zamišljam njega u sukobu sa nekim Albancom koji ono jede koziji sir i pije koziji mleko i od malena i ide niz planinu gore dole, brate, ovaj bi ga pojao ko vuka. Da, pa to tako da, ide. Pa, cela istorija ljudskog roda je priča o tome kako neki varvari gaze neke civilizovane narode. To tako uvek bilo. I ovi civilizovani mnogo im smeta što su varvari prljavi i tako, znaš, to je ta priča, mislim. Tako da je onako, mislim, veselo. Da. Tako hvala da. Ti, Draganče. Važi se. Čujemo se prijatno. Ajde, ćao. Zdravo. Kaže Igor iz Podgorice. Zdravo, Milane, u pravu si za film Boj na kosu. Šotra je u jednom intervjuu rekao da je sniman za 30 dana i da su žurili da ga urade povodom obeležavanja nekog datuma.
povodom 600 godina Kosovske bitke. Oni su žurili da završe film da ga prikažu u tim danima kad smo još obeležavali takve stvari. Od onda smo digli ruke, nema potrebe. Kaže Dule, a Matica Srpska te Kilijanum, povodom onoga što smo pričali, koliko god ja u Srbiji imam, a imam zaista poštovanja za entuzijaste, na mnogo tačaka u Srbiji postoje izvanredni entuzijasti koji se bore za neke tekovine nacionalne kulture, istorije, jezika, ali dok nema toga na nivou države, dok se država ne stara o tome, sve je to vrlo sumnjivo i podložno svemu i svačemu. To mora bude državni projekat, očuvanje istorije, tradicije, kulture, običaje, obeležavanje datuma, juče smo pričali o tome. To mora bude državni projekat. Ako to spadne na pojedince kad ko hoće, kad nije zauzet, kad ne mora tetku vodi u bolnicu, to je propala priča. Uvek se radi samo o tome da li postoji državna organizacija, da li postoji kulturna politika, nekad se tako zvalo. Da li postoji socijalna politika? Da li postoji politika na nivou države u pogledu nekih segmenata društva? Ili je to onako prepušteno entuzijastima? Prepustite vi jednu instituciju kulturnu. Neka je to BEMUS, neka je to BITEF, neka je to bilo šta. Prepustite entuzijastima, ukinite im fondove i vidjet ćete koliko će trajati. Jednu, dve godine, pa se svede sa 15 pozorišnih predstava na dve, pa sa dve na jednu, sa jedne na dva skeča i kraj. Nema šanse. Dakle, vrlo je neozbiljno očekivati da će to entuzijastički da se održava nacionalna kultura, istorija i to. To mora da postoji na nivou državnih fondova i zato Putin osniva fondaciju, znači daje pare, nema zezanja. Nisam više Borislav, već sam sada Borko. Kakva divna promjena u životu gorkom. Kaže Branko, pesmicu spevao. Mile kaže, mi smo nemoćni nama, treba pomoć od Boga i od Rusa, u čemu je problem? Pa nije u čemu, Mile. I posle Putina dolazi car, jer ja verujem u Boga i u cara, to gledam vrlo prosto, treba biti ruski vazal i zdravo, sve ostalo je glupost u toj situaciji. Ma, super je. Ne znam samo da li istorija namera tebe poslušati. Tu je mala zvrčka jedna. Možda te i posluša, šta znam. Mislim, to u što ti veruješ ne mora obezno se dogodi. Ne znam kako ti objasnim. Lepo je što ti u to veruješ i super je, ali to ne proizvodi istorijsko dejstvo. To je na individualnom planu vrlo lepo. Ja sam siguran su mnogi ljudi sačuvali mentalno zdravlje verujući u Boga, verujući u čuda, verujući u Rusiju itd. Sačuvali su se da ne puknu, jer teško je ne pući u ovoj Srbiji kakve danas. Ali, kako ti kažem, ono što piše, ako malo veruješ što piše u Svetom pismu, rećiš ovoj planini, pomeri se i ona će se pomeriti, ja još nisam vidio planinu koja se pomerila od toga. Ne znam šta sve može bidne. Nešto mi kaže tonski snimatelj, telefon? Pa reci, čoveče, halo? Da? Dobar dan. Zdravo, Stane. Zdravo. Evo, slušao sam celu emisiju skoro. Da, e. Šta kaže, kratko, ajde, ako ima vremena. Ma ima vremena, neću pravim pauzu pre pola jedan, samo te. A, super, evo. Evo, poći ovako, pakove prazane, svi đavoli su ovde. Nisu ostali ni dežurnog, a? Šta to znači? Pretvaramo se u terra incognito. Mhm. Jeste. Nepoznata zemlja za nas, nepoznata zemlja za svakoga. Da. A šta je problem? Problem je ono, zato što mi mistificiramo i radimo, ono se kaže, i tamo gdje ne trebamo. Radimo probleme. A ovo, ono što, recimo, ja sam baždaren, kolega je govorio od pre kako je, na koji način baždaren, ja sam baždaren, pošto sam tehničko lice, funkcionalno baždaren, znači, bilo u kom smislu nešto čovjeka analizira, stvara sebi sliku, tači. Način organizacije i dejstvo te organizacije i način kontrole svega toga u nekom procesu koje očekuješ, odnosno rezultat koji očekuješ. E sad kad se to svede, ovdje kad se gleda u kompletu u svim segmentima društva, po dubini i po širini, kako god hoćeš, ovdje se dosta pogubilo konaca.
Znači onaj lepak i ono što smo govorili, to je sve, kako moj otac pokojni je rekao, to ti je kad se kalemi na voćka na drvo koje ne treba da se kalemi. Mm-hmm. Tako da od toga to nastaje. A sad kad podvučemo to na neki način crtu, onako kratko, jer ja znaš da ne volim da previše analiziram, funkcionalno šta je problem? Problematika je u tome što mi ono se fakat u ovom društvu, kako je heterogeno, totalno. I sve više ide kako ide ovaj proces, ovo stapanje sa zapadom i svi te negativna dejstva, naše unutrašnje, ono se kaže, istorijske problematika sa puno stvari. U suštini mi svakim danom sve više se odvajamo jedan od drugoga. I sami od sebe se odvajamo u suštini. Znači društvo, kad se gleda i elita društva, isto tako kad se gleda baza i elita društva se na takav način odvaja. Suština je problema ovdje od uvijek bila po meni, sad koliko grešim ili ne grešim, ne znam, ispravite me, ali čisto tehnički i funkcionalno. Ovdje nema zajedničkog imenitelja koji može na neki način umiriti ljude po svim dubinama društva i širinama društva. Znači, zajednički imenitelj. Šta je zajednički imenitelj ovog društvu? Može biti neko siromašan, neko bogat i tako dalje, ali suština je da smo povezani u jednoj zajednici i ovisimo jednom od drugoga. Recimo, to je jedan ovako primjer. Ima još 100 takvih stvari. Ovo što objektivni, što subjektivni stvari koje se dešavaju, ali suština je da društvo ne da se odvaja jedno od drugoga i u familiji i opšte, nego i sam od sebe se odvaja. I zato nastaje ovako isključive debate, isključivi stavovi pojedinaca, u smislu ne radikalno, nego isključivo. A to nije dobro. Treba uvijek slušati, jer društvo i zajednica funkcionira na slušanju, razmišljanju i zajedničkom djelovanju. Znači, taj zajednički imenitelj, to je zadatak u suštini i kulture i ljudi koji rade svoj posao. Ja nisam taj koji radi u kulturi, nisam taj koji radi, ali vidim otprilike na neki način, razmišljam o tome šta bi nas moglo i na koji način funkcionalno da nas vezuje, da imamo neki zajednički imenitelj, većina ljudi, neće svi, mislim, iluzija je i glupost da ćemo biti ono se unisono društvo. Bićemo heterogeni dalje, ali ne nesnošljivo kao sada. Mislim, to je po meni vrlo bitno. Mi smo imali kroz vekove, gde god da su, izvinjam se, gde god da su Srbi živeli, da li su živeli tamo u Istri kao ti, ili su živeli u Makedoniji, ili su živeli u Trstu, potpuno svejedno. Postojali su integrativni faktori po kome su se oni, dakle, bila je to pre svega slava, jel tako, Srbi slave slavu, bio je kosovski mit. Sve je to oslabilo među vremenu. To više nije integrativni faktor prvog reda, nije bezuslovni integrativni faktor. A to je najbitnije. To je najbitnije. Najbitnije je stvaranje toga, jer to je ono tkivo koje veže ljude. Absolutno. Za zajedničko delovanje. Odnosno, bolje rečeno, što je najbitnije, u suštini, da jedan drugoga na neki način osjećamo i trpimo jedan drugoga i nismo uvjetovani i isključivi u svemu tome. Odnosno, neprijatelji, bolje rečeno, sami sa sobom i oko sebe. Evo, to je to. A mi više nismo u stanju da pronađemo integrativni faktor. Znači, sad smo došli... ništa više nije, ne prihvata se bez prethodne debate, ne uzima se više ništa zdravo za gotovo. Ne, i to je sad pojam koji tumači kako ko hoće. Čak i to, a to je ljubav u suštini. To je ljubav, međutim, komercijalizuju se stvari, ti to najbolje znaš. Dakle, čim na nečemu može se zaradi, nekad je rodoljublje za Srbe bilo uglavnom izvor stradanja, a sad je izvor zarade. Ti se proglasiš za rodoljuba, i tog trenutka počinješ da živiš od toga. Narod uzima zdravo za gotovost i rodoljub. Kako pa rekao čovjek, znaš, da je rodoljub. I to je to. Dakle, ni rodoljublje više nije nešto što na sebi nema bar kod. Jest. Da ne govorim, slava, kosovski mit, mi postavljamo sad pitanja. Da li je to baš tako, znaš, da li treba se očistimo mi od tog paganstva, kao što je slava, ili treba da debatujemo o kosovskom mitu. Od pola, kažeš, pa onda smo slobodni. Onda možemo biti svude nigde. Pa to mi i pokušavamo. Jeste. Da budemo svuda i nigde, poništimo zakone fizike, da budemo i Srbi i građani, i demokrati i pristalice diktature, i znaš ono...
A zašto je, kaže, šta je ovaj, vrlo interesantno ovako, ima ljudi koji razmišljaju i tako dalje, kaže, ovaj, kad se biraju ljudi za nekakve funkcije ili za nekakve poslove i tako dalje, obično je formula procjena čovjeka. A ta procjena je, znači, strah od štete koje bi pretrpili nesavjesnim ili nečasnim obavljanjem javne funkcije. Mora kod svakog od njih biti veće od koristi koje bi mogli da imaju. I upravo taj strah, a kod časnih se ljudi to zove odgovornost, kao u društvu cijeli, najbolje je naša polisa osiguranja. Tako je. Ako si shvati, to je to. Kako da ne, to je to. Da. To je to. To je to. To mogu ne izuzetni ljudi, ne ovi ljudi, ne oni ljudi, nego dobri ljudi. Naravno. Dobri ljudi, a dobar čovjek, odnosno dobri ljudi su oni koji imaju ono ljudske kvalitete, znači počnemo ono od početka. Znači prvo je ljudske kvalitete, ono što sam ja govorio, znači prvo čovjek pa Srbin, a Srbin se podrazumijeva kad si čovjek. I ne možeš biti Srbin ako nisi čovjek. To je velika istina. To nema šta se kaže. Tako je. Tako. Hvala ti, druže moj. Evo, hvala tebi, ajde, prijatno i svako dobro. Svako dobro i tebi, prijatno. Kaže Uroš, ne znam da li ste mi odgovorili na pitanje, pošto mi se prekidao program, možete mi napisati u poruci, a pitanje je bilo na koji način možemo gledati vaš TV kanal kad počne s emitovanjem. Urošu, na našem sajtu Snaga naroda naći ćeš ikonicu na desnoj strani, kad pogledaš naći ćeš ikonicu TV-a, kliknućeš na to i ući ćeš direktno na video stream. Samo strpi se do jedno 13 časova dok dođe Mila, pa dok krenemo sa tim stvarima. Za sad još nismo krenuli. Kaže Andro, kaže, naši seljaci su odlazili, nisu odlazili samo u grad, nego i u Frankfurt. U Frankfurtu na Majni su odlazili, tačno. Tačno su odlazili tamo i vraćali se i nabijali komplekse familije koja je ostala ovdje. Kao mi tamo u Frankfurtu imamo, cedimo pticu za mleko i to. Da. Filip šalje neki lik, zakleda se zemlja raju, da se tajne sve saznaju, Milošević preko offshore kompanija iznosio valjda pare iz zemlje i ovo je ono, wow, čuda li velikog, a ja sam mislio da nije, mat, čuj. Prvo, ne možda veruješ ni tima što sve to pričaju, ko zna u čijem interesu i šta oni pričaju, to nikad još budeš siguran. Treba biti vrlo oprezan prema takvim vestima, vidiš da je ta panamska priča, krik i sve to, da je naštelovano, definitivno, pa kako bre, ispade sve Rusi, Srbi, Kinezi, ne znam ja, koji 2-3 sa zapada otkrili offshore kompanije dvojica, trojica, to je bilo. Dosta je bilo pokret predao listu za parlamentarne izbore, boga mi su se mučili, evo danas je 7. sutra ističe rok za predaju lista, odnosno za proglašenje lista, i oni su uspeli jedan dan pre deadline-a, ono, pre crte da predaju. Dosta su se mučili za potpise. Ovde se za potpise nije mučio samo onaj ko je u Vučićevoj naklonosti i milosti. Uglavnom su se drugi mučili. Tako to kod nas ide. Edita Tahiri kaže, o zajednici srpskih opština nema razgovora dok Kosovo ne dobije pozivni broj. Ovo je vrlo zanimljivo. Mi smo mislili da je sporazum o zajednici srpskih opština nevezan za neke druge stvari. Ti praviš neki sporazum, ja se ne sjećam da sam igde pročitao da je sporazum o zajednici srpskih opština vezan sa pozivnim brojem. Ne mogu se sjetiti nikada da sam to pročitao. Možda se neko sjeća bolje od mene, dao Bog, mnogo glava zna više nego jedna, ali ne mogu se sjetiti da to je ikad dovedeno u vezu. I sad kad se krene ovim putem, a to smo prošli 90-ih, ti ćeš onda da daš pozivnim brojem i će kažu da, ali ne može zajednica srpskih opština dok postoji vaše zdravstvo na teritoriji Kosova. Ti onda ukineš zdravstvo. On kaže, da, ali ne može zajednica srpskih opština dok ne ukineš prosvetu. E, tako možemo do stoji nazad. To je ono što je u Briselskom sporazumu sumnjivo. To je ovo što ovi niti umeju da pregovaraju, niti imaju dobru nameru u pregovorima. I što je najgore, nemaju ozbiljnog garanta za te pregovore. Ne postoji ozbiljan garant za te pregovore. Da su probali da uključe recimo Rusiju ili Kinu u te pregovore, imali bi makar garanta neko koji će reći, bre, ovo ste niste dogovorili, ovo ste se dogovorili. Mislim, ovako će sva tumačenja biti isključivo od strane Evropske unije. Pa će Evropska unija kao veliki sponsor Šiptara u celoj priči reći, pa da, u pravu je Edita Tahiri.
ti ćeš rekao, čekaj, pa to nismo tako dogovorili. Ma dobro, nije baš tako, ali jeste tako. Ajde, učinite još to, šta je problem? Pa onda učinite još to, pa učinite još to i na kraju, kad se sve učini, Šiptari će izaći i reći, u stvari, šta će nama zajednica srpskih opština? Kad sve dobiju, onda će reći, pa ovo nama nije potrebno. A onda će Evropska unija reći, pa dobro, vidi, u pravu su i nije potrebno. To je bez veze, to je pevačko društvo, dobrovoljno, šta će nam to? E, tako se vode pregovori, tako se vodi državna politika. Posle ovoga što kaže Edita Tahiri, ja ne znam šta treba ovi naši da urade. Ja pretpostavljam ću pozvati na dalje pregovore, to je naša taktika, kad nas neko zezne u nekim pregovorima, mi ga onda pozivamo na dalje pregovore. I tako 10 puta. Što te više puta izmaltretiraju, to ti više puta njih pozivaš ponovo na pregovore. To smo radili 90-ih, to radimo i danas. To je naša državna politika. To nije čak ni ono okretanje drugog obraza, nego ne znam ja šta, to je otišlo mnogo daleko. Edita Tahiri, žena, lepo zastupa njihove nacionalne interese, kako god ih mi odavde gledali, šta su njihovi nacionalni interesi i tako dalje. Mi volimo da tumačimo i tuđe nacionalne interese, mi ne znamo šta je naš nacionalni interes, a šta je tuđ, uvek znamo. Mi uvek znamo šta je interes Kine, interes Rusije, interes Amerike, interes Londona i tako dalje, samo ne znamo šta je naš nacionalni interes. Dotle još nismo stigli od silnih interesa drugih, nismo stigli do svog interesa i ova žena lepo zastupa njihove interese. Dobijaće jednu po jednu stvar. Zajednica srpskih opština je bila jedina stvar, tako ja kapiram celu priču iz Brisela, jedina stvar koju kao mi treba da dobijemo. Sve drugo će dobiti Šiptari, a mi treba dobijemo zajednicu srpskih opština. I sad ta jedna jedina stvar, i ona se relativizuje i ona polako nestaje. Razvodnjava se dok se jednog dana ne proglasi u stvari kao i ne mora. E, i onda je to to. I kad stignemo dotle, naravno, mi ćemo proglasiti pobedu u tim pregovorima, kao i uvek što smo, mi Srbim pobedio i to. Postigli smo veliki uspeh, neće biti zajednice srpskih opština, ali će biti srpsko dobrovoljno vatrogasno društvo, to je dovoljno i tako. Veliki uspeh srpske politike. Tačno znam kako će to da izgleda. Kaže, i na kraju to nije u duhu Briselskog sporazuma. Da, bome. Da, bome. Jer ko je tumač Briselskog sporazuma? Evropska unija. Kome je naklonjena Evropska unija? Nama ili Šiptarima? Ko to ne vidi? Dakle, ko ne može to da u svojoj glavi raščivija, taj stvarno neku veliku pameti ne poseduje. Jer ti vidiš iz aviona se vidi da se svi pregovori vode pod patronatom Evropske unije u korist Šiptara. I naša je bila ta zajednica srpskih opština, držali smo se za nju noktima i zubima, eto, bar nešto, kad vidi ne može ni to. Kad Kosovo dobije telefonski pozivni broj? Kao da to ima neke veze. Ali, kad dobije telefonski broj, pojavit će se drugi problem zbog koga neće moći. Ja ne znam dokle možemo tako. Možemo mi smo sposobni da rastežemo nadu u nedogled. To slabo ko da je sposoban kao mi u tom pravcu. Jedan trenutak. Samo da vidim. Samo trenutak. Dobro. Dobro, hoćemo na pauzu malo. Ajde. Popruži se onoliko koliki ti je guber. Ja sam Andrija Bajić, jedan od braće Bajić. Vi slušate Radio Snaga naroda. Poštovani slušalci, a od danas i gledalci radija koji se gleda Snage naroda, ja sam Milan Milenković, vi gledate prvu emisiju Gnev Srbije u video formatu, odnosno možete nas pratiti preko našeg sajta, vidjet ćete na desnoj strani kad uđete na sajt, nalazi se ikona TV-a, pritisnete jednim klikom na ikonu i možete od danas da nas posmatrate. Dakle, ovo je prva emisija u kojoj imam slušalce i gledalce, a imam i gošću koja je, dakle, naša, da kažem, omiljena gošća, moja drugarica Mila Alečković, borac protiv globalizma, protiv ravne obuće i sličnih stvari. Dobro mi došla. Dobro vas našla.
hvala na pozivu. Ja sam zamorče, tako da ako nešto ne bude u redu, da znate, pošto sam ja eksperimentalna. Ma ništa, to cepamo i bacimo, ako nije u redu, nema frke nikakve. Mila, šta radiš ovaj dana? Kako se, šta radiš u kampanji? Šta radim u kampanji? Ja sam u kampanji ceo život, u stvari, zato što sam bila u kampanji i kad nema izbora, prema tome, to je moja neka definicija intelektualca, bez obzira da se nekome priključi ili ne. Ako stvarno nešto veruje i ako nešto želi da uradi, on mora stalno da bude propagator, odnosno da bude neko ko govori, ko se politički angažuje. Naravno, to ne znači da će ući u parlament, ne znači da će ući u skupštinu, ne znači da će biti u nekim izborima, ali mi smo, tu se donekle slažem sa Sartrom. Intelektualac je neko koga vlast uvek upotrebi i zloupotrebi, ali on je svestan toga i ide u tu priču jer njegov glas mora da se čuje. A sad o tom potom pričat ćemo. Jesi ostala kod Nenada Popovića u stranci? Pa ja sam kod Nenada Popovića, ja vodim jedan, ne kod Nenada, nego kod same sebe, ja vodim jedan centar za psihologiju zajedno sa Rusima. Nenad Popović je izuzetno inteligentan čovjek koji je pokazao interes za psihološke studije, i to za studije koje su, nisu samo političke, nego su baš onako šireg obima, kao što to Rusi rade. Imam jedan projekat parapsiholoških istraživanja i on je neko ko to želi da pomogne. To je fantastično. Ja nisam naišla ni na jednog političara u Srbiji koji uopšte razume šta je psihologija, a pogotovo ako će nešto da pomogne. Ja taj centar vodim i u tom centru su moji prijatelji i Saša Dugin, veliki geopolitičar, svi ga znaju, i neki francuski istraživači, i sada to širimo, ima dosta Rusa, kažem Rusa zato što oni rade ta istraživanja pre nas, a Boga mi rade i Francuzi, i mi ćemo sad to krenuti da radimo, kažem, to nije samo politički, to su psihološka, dubinska istraživanja, ima strateških takođe istraživanja, ali vi znate da je strategija uvek na neki način psihologija, veza je logička, a ovaj politički deo je nešto drugo. Ništa nije promenilo ovo što je on ušao u koaliciju sa SNS-om? Ne, promenilo je u mom odnosu jer ja sam bila protiv koalicije. Međutim, kad sam shvatila da je opozicija uglavnom razjedinjena, najvećim delom lažna, svaka čast nekima koji nisu lažni, ali meni je muka te lažne opozicije. Gledam to 20 godina, pazite, ja sam neko ko nije bio ni u kakvoj vlasti. Nikada, ko nije bio ni na kakvom položaju, ko ništa nije uzeo, ko ništa nije ukrao, ko ništa nije čak ni profitirao od nečega, iako od 90. i neke, a posebno od 2000. sam pričala o dijaspori, o tome, o rasejanju, da sam živjela van Srbije, i o nama koji se vraćamo, da treba da se vratimo, a nemamo gde. Iako sam bila, tako reći, tamo negde već predviđena za te naše angažmane što se tiče rasejanja, UNESCO, svega, nije sad to ni važno, nikada ništa nisam ni imala, ni uzela, ne mogu da kažem da baš nisam tražila, u jednom trenutku jesam tražila nešto u vezi rasejanja, ali sam prevarena, u redu, odmah sam shvatila da to ne može, da to ne vredi. Amerikanci su bili veoma loše nastrojeni prema povratnicima iz Francuske, jer oni nas gledaju kao nekakve ostatke degolizma i tako dalje. Pogotovo, pošto znaju za mog supruga, koji je jedan onako dosta u Francuskoj poznat degolista i pripadnik, idejni pripadnik Nacionalnog fronta već odavno, ne sada, nego 30 i nešto godina. Tako da ja sam tu bila zapečaćena, ja nisam nigde mogla. Jednostavno, ako bi neko hteo negde da me angažuje, to je bilo stop, ne može Mila. I ja to znam, prema tome ja nisam nikad ništa imala. Ja imam moralno pravo, neka slušalci i gledalci izvine, pošto je danas stvarno 30 stepene, pa moramo malo da pijemo vodu. Dakle, ja imam moralno pravo, i ne samo pravo, nego i obavezu, da kažem da je veći deo naše opozicije lažna opozicija. Zašto lažna? Pa zato što opozicija za mene nije neko ko je izgubio poslaničko mesto, nego je opozicija neko ko ima ideje drugačije od onih koje su vladajuće. Pošto ja takve ideje, tako reći, ne vidim, ima nekih pojedinaca koji su dobri. Dok dođu do idejnog stupnja, to je sad druga priča, to je mnogo teže. Većina ovih koje guraju veliki časopis i koje vidite na naslovnim stranama i koje vidite na televiziji N1, to je CNN, to su ljudi za koje jednostavno američke i engleske službe žele da oni uđu u vlast. To za mene nije opozicija. Ako su oni su u svojim sopstvenim očima opozicija zato što trenutno nemaju ona visoka primanja koja su imali nekih 15 godina unazad, 16, 17, 18 i više. E
pa izvinite, to nije opozicija. Gledajući to, sve mi se zgadilo, smučilo, moram tako da kažem, žao mi je što te reči upotrebljavam. I onda sam sebi rekla, slušaj bre Mila, ako Rusi hoće da jedan čovek uđe u vladu, a znam da hoće, jer znam da ga znaju, očigledno oni nemaju vremena još sa ovim našim seronjama, opet izvinite, to je reč iz rečnika, nemaju vremena novih 10 godina da čekaju. Ja lično neću novih 16 godina da pištim u pištaljke i da udaram u šerpe i da nosim roza balone, život, ljubav, mi smo protiv ovoga, neću. Još 16 godina neću to da radim. Prema tome, politika takva kakva je, to nije nauka, to nije umetnost, to nije stvaralaštvo, to nije moja suština, to je samo jedan deo, jedan sporedni kolosek, jer politika je utilitarna, to moramo znati od uvek. To nije deontologija, to je utilitarizam po definiciji. Ona je strategija, danas imamo mogućnost da neko sa ruske strane uleti u vlast i počne promene iznutra, ili da čekamo još 16 godina pa da nam dođe neka dama ili neki gospodin koji su već 2 decenije na američkim budžetima i da nam oni pričaju šta treba i gde treba da ide Srbija. A koji su onda kada smo potpisivali za NATO pakt čutali. I ne samo čutali, nego tapšali u Skupštini. Jer ne zaboravite da je NATO pakt u Srbiju ušao 2005. 2005. je otvorena kancelarija južnog napućskog kriva, to je najagresivniji deo NATO. Otvorena je kancelarija u Beogradu, a u to vreme nije postojala ni u Zagrebu, ni u Ljubljani, ni u Bugarsku, ni u Sofiji, ni u nigde okolo, ni u Crnoj Gori. Znači, mi smo prva zemlja koja je primila NATO. 2005. Ko je tad bio na vlasti, znamo. Prema tome, o čemu mi sad pričamo? Drugo, Nenad Popović je, da ne branim njega, ja ne treba da budem advokat ničiji, ja govorim o samoj sebi, jer mi koji se bavimo naukom i umetnošću i koji se bavimo nekim moralnim stvarima, ja predajem i psihologiju morala i znam dobro šta je to, mi govorimo u sopstveno ime. Ali hoću ipak da pomenem da je on 2011. skupio prve potpise protiv, i to ogroman broj potpisa, protiv prodaje Telekoma. Sad mi izlazimo tu kao neka priča o opozicije 2016. Mislim, da li ti ljudi, šta su oni radili? Su oni spavali do sada? O čemu se sad tu radi? Sad se neki pojmovi izvlače iz prošlosti, taj čovjek inače nikad nije bio u vlasti, on je bio poslanik kad su oni pali s vlasti. Molim vas, ima ljudi koji su bili na položajima, i ne samo na položajima, koji su bili u situaciji da kradu, i ne samo da kradu, protiv kojih je optužnica dignuta, i ne samo što je dignuta, nego je zataškana i tako dalje. I sad su oni vođe opozicije. Pa čajama, neću više da gledam to. Znači, imam izbor, realno, naš srpski narod ima izbor novih 16 godina se ranije i ovih koji su engleski ljudi. Ima tu i neki klinaca koji su dobri, ali nedavno sam igleda na konferenciji za štampu, sedi pored njih čovek za koga znamo da radi za London i za baba majku. Jer ga znamo, hvala Bogu, u Parizu kad živite sve znate, a ja to i zna on da mi znamo. Sada mi se pojavi, ne bi smeo ništa da kaže, zato što on zna dobro da ja znam ko je on. Znači, te klinice već su uzeli Englezi pod svoje, da ih sad ne imenujem, nije ni važno, nisu oni toliko ni važni. Ovi drugi su se svi raspali, ima nekih starih profesora koji imaju dobre namere, dobre ideje, ali koji, što se kaže, kad ne možeš da voziš 200 na sat, ako već nemaš reflekse dobre, a ovi neki koji vode i koji dobijaju naslovne strane, termine udarne na televiziji, to anglosaksonske službe guraju. I sad, ne završih moju rečenicu, a znam da je potrebno uvek završiti, staviti muzičku tačku. Dakle, imamo izbora između toga da još 16 godina gledamo lažnjake, ili da pustimo da u ovu vlast koja nije dobra i koja ja sve vreme govorim, ja govorim, ali ja ne govorim o tome oborimo Vučića, nego kažemo oborimo američku agenturu u Srbiji. Izađite s tim, izađite momci hrabri, naoružani, izađite, gde ste? Gde su? Ja, hoće li vojni puč? Ako hoće vojni puč, ja se uopšte ne bojim, stajem prva. Ali ako neće vojni puč, ako nisu naoružani, ako neće borbu u uličnu pravu, a ne roza balone, onda nek se nose negde, kako mi Srbi kažemo, ja idem onda strateški tamo gde će biti promjena. A bit će promjena. I bit će velike promjena. Misliš da Rusi nemaju, da Rusi nemaju drugi način da utiču, recimo, putem direktnih susreta? Rusi imaju milion načina, ali Rusi ambasadora. Neće. Ne, kakav ambasador?
ambasador je... Znači, odlučili su se za njega da Popoviće kao ključnog igrača. Slušajte, ruske službe su jedno, ambasadori su drugo. To svi znaju šta je ambasador. Ambasador je čovek koji se šeta i lepo govori i tako dalje. To su pametni ljudi, ali zna se dokle oni mogu da idu. Molim vas, Rusi imaju milion načina da reaguju. To smo malo čas pričali pre nego što uđe smo ovde. Rusi su, rade tako da ne deluju na opoziciju kao što to rade Amerikanci i Englezi koji uvek plaćaju svoje pione, ne znam, 10 godina naprijed i tako dalje. Mi smo imali sa Rusima veoma tešku istoriju, to zna naš srpski narod. Ja to obično kažem i moj otac je trebalo na Goli otok da idem, a nikakve veze nije imao sa tim, jer njegovi su preci dalje ruskog korena, ali to nije uopšte bila ta opcija. Ta. Ali tad je beleženo svako ko ima neki koren i tako da. To je težak deo naše istorije. Težak deo naše istorije. Onda posle toga znamo šta je bilo kad su ušli s tenkovima u Mađarsku i tako dalje. Ceo svet je skočio protiv njih. Oni se danas drže veoma, videli ste i u Crnoj Gori, veoma uzdržano i sa vlastima rade, osim kad je neko već jak, kao što je Marina Le Pen u Francuskoj, i ona ide u Dumu, Putin je poziva, dao joj neki novac, i to ne neki, nego dosta, i ona je tamo dobro viđena osoba. Znači, tu već daju signale da je to njihov izbor. Ali Marina je neko. Ona je već neko, ona je najjača stranka u... Ona je najjača stranka politička u Francuskoj. Bez obzira što su... nisu ušli u ove neke pozicije male, su se babe i žabe sabrale. Ali to je Nacionalni front je broj jedan stranka. Rusi rade sa strankom koja je broj jedan. I to je njihova politika u svim zemljama. E sada, kada vide da nešto ne valja, onda gledaju da nekoga gurnu, a taj neko ne mora biti NP. Biće takvih još. Biće još ljudi koje će oni da... Pa jeste juče videli, bio je Konstantin Kosačov ovde. Bio je Konstantin Kosačov, pričao je sa ljudima, otvoreno je pričao. Ja sam sve srpske rodoljube pozvala, baš zato da, jer oni ua, Nenad ovo, Nenad ovo. Rekao, dođite, pustite vi Nenada, dođite lepo na konferenciju za štampu. Dala sam na mom Twitteru. Svi rodoljubi dođite, evo Kosačov vas čeka, to je lice broj 2 u Rusiji posle Putina. Juče je pričao s ljudima. I kazao je, ovo je moj prijatelj, ja računam na ovog čoveka i naravno ne samo na njega, na još neke ljude. On je bio pristupačan juče za saradnju, za bezbednost, pričali smo o bezbednosti, pričali smo protiv NATO-a, pričali smo o politici Rusije budućoj u Evropi i na Balkanu. Kosačov je završio s tim da jedino Moskva i Beograd će biti gradovi prave pobune, to je bila njegova rečenica, ne moja. I naš razgovor je išao u pravom smislu, naravno bore se oni za Evropu, to je sad posebna priča, to možemo drugi put, ja to znam iznutra, i to je jako važno jer Srbija može se promeniti samo u tom opštem talasu, ovo su lepe želje, a ono je prava realnost, i Kosačov je bukvalno bi pokazao na koga Rusi računaju. To nije jedina stvar, bit će drugih ljudi. Borba ruska i naša srpska, za Srbiju, i ne samo za Srbiju, za Belorusiju, za Ukrajinu, Rusku Ukrajinu, i za uopšte onaj program nekadašnji Solženicina, koga ja uvek vadim i pominjem, ali i za neku drugačiju degolističku Evropu, ta borba je jako dugačka, trajeće dugo, bit će teška. U Srbiji je potrebno eliminisati odmah neke ljude iz vlade. Da vi to nemašte da uradite sa ua s balonima. To možete tako što ćete krenuti, što bi rekao kardinal Mazaren, zna se kako se radi na tom nivou, ubaci bolje kandidate i posle zahtevaš da se sklone loši. Mi moramo nekoliko njih odmah da sklonimo i naravno treba da bude ozbiljnih hapšenja, ali to je sad pitanje šta će biti, vidjet ćemo. I u tom trenutku počinje jedan tračak nade da Srbija može da se menja iznutra, da može da se menja, ne znači da će se promeniti brzo. Jer još nismo došli do onog totalnog dna koje nas čeka. Posle toga se dižemo, ja se duboko nadam jer Amerika ima 800 aktivnih baza vojnih po svetu koje više ne može da održava. Bond Steel u kome trenutno tope zlato pokradeno iz Srbije koje je 2000-te ukradeno. To je, Bostil je već, kako da kažem, pri kraju i to više ne mogu da plaćaju. Centar u Nišu mora neko da potpiše za to što pre. To mora da počne. I onda kreće prava bitka. A onda možemo mi da vičemo ua, da izlazimo, da pištimo, da lupamo u šerpe, da tamburamo. Sve to može. Ali još 16 godina sa lažnima
koji će da uđu, da uđu njihove guzice u parlament, da imaju ponovo visoke plate i da opet gledam da se slikaju, da nešto trabunjaju, pa mislim, ja tako ne funkcionišem, jer ja sam bila, ja vidim ljude kao rengen. Ja čim vidim te neke koje su krale 2000 i ne, ja znam šta je to. A to što neko ovde je zaboravio, jer mi zaboravljamo, to je druga priča. To je moj odgovor na ovo pitanje. Dakle, borba je dugačka, strateška, tek kreće. Za mene nije pitanje da li je neko dobar i pošten i lep koga, ko puca na najjače mesto, nego je pitanje da li ko njega drži, ko su sponzori. A ako vam je čitav posao i život u Moskvi, u Sibiru, u Kazahstanu i u onoj okolini koja sada treba da otvori rusko tržište, onda mi je jasno ko je sponzor i ko drži takvog čoveka. Ne vidiš ništa problematično u koaliciji sa Vučićem? Mi smo ga svi zajedno kritikovali. Ne, ja vidim, pazite, koalicija je reč, za mene je reč koalicija problematična. Molim vas, to je nešto što je uvezeno sa Zapada. To je uneto, postojalo i pre 2000-te, 2000-te je to onako ušlo na velika vrata. Taj cohabitation, to se zove u Francuskoj. To su te zavitlavanja, posle se naprije vlada, cohabitacija i tako dalje, počinje sa tim koalicijama. Tu je stručak bio tadašnji predsednik DSS-a, on je bio stručak za male stranke koje mogu dobro da ucenjuju velike, ucenjuju po znacima navoda, to je u političkom smislu, ucenjuju velike, da prave koalicije, kombinatorike, statistike. Ja sam uvek bila protiv politike koja je račun, statistika, zbiranje, sabrajanje i tako dalje. Ali tu politiku su petooktobarci de facto uveli u Srbiju. Ona je postojala i pre, ali oni su je zapečatili. I šta se sad bunimo? Kako će da izađeš iz te paradigme? Ovde mi smo malo čas pričali pre nego što smo ušli u ovaj studij. Ovde siromašan čovek ne može, neka je genija, on ne može se baviti politikom. Ne može. Takav je sistem napravljen. I to su ti petooktobarci, uključujući naravno najveća krivica, zna se da je to Dinkić, jer uvek je finansije i ekonomija su glavni krivac. To su oni uneli u Srbiju, oni su doveli demokratiju koja, po znacima navoda, ali naravno to svi znamo, ali demokratiju koja zavisi isključivo od velikog novca. Ta demokratija u Americi postoji od vremena Hamiltona, ali u Srbiji nije postojala. Nije bila u Srbiji ta demokratija. Mi smo imali jedan drugi sistem koji je imao svoje nedostatke i ovo i ono i uvek smo se borili u krvi, kao uvek srpski narod ima taj tragični arhetip večito, ali nije bilo sve od para zavisilo. Ne mogu da kažem, kralo se uvek. Krali su u naturi, daj mi kuću na moru, daj mi ovo, daj mi ono, ali nije bilo samo koliko platiš partiju. 2000-te su uveli taj sistem kao pošten, kao jedini ispravan. I kao, pazite, vi kad uvedete jednu paradigmu, vi ne možete da oborite ličnom pričom, možete da oborite smenom paradigme, to mi znamo iz nauke. A šta je smena paradigme? Pa neki novi genije. Tesla je promenio, Einstein je promenio Newtonovsku paradigmu, Tesla menja sve drugo. Pa gde nam je taj genije? Hoćete to sa ovima što vrckaju na ulici s balonima? Ne može tako da se promeni. U Srbiji vlada nepošten sistem u kome sve zavisi od velikog novca. I mi nemamo izbora ili da umiremo ili da vidimo da li taj novac dolazi iz Amerike ili iz Rusije. Dolazi iz Rusije, e onda može nekako da prođe. Imaš to ili da uzmeš ono kanapče pa da se obesiš u sobi, da spavaš. Ili kao patak dačeš, kaže, ako ne možeš ga pobediš, pridružimo se. Pa to je stari politički princip. To je politički princip. Što nismo znali ranije. Pa znali su svi ranije. Da se ne mučimo ovih godina. Ja sam znala, ja nisam učestvovala u tome. Jer ja sam mogla već i biti, meni je 2000-te nuđeno da budem poslanik. Nisam nikad ništa htela, nigde sam videla šta to rade i videla sam da će ovde ući američke pare. I ušle su. Ušle su američke pare, lažne, molim vas da ljudi znaju, dolar ne vredi ništa. Ušao je lažan papir, jer imate ovde štampač mašinu. Evo ja sad imam printer i da počnem da štampam dolar. Taj dolar koji ću ja sad odštampati, taj je ušao u Srbiju. A izneto je zlato i bakar iz svih naših rudnika. I to je urađeno 2000-te. I nemojte da mi pričate o Nenadu Popoviću, nego najte tu bandu koja je iznela srpsko zlato. A prvo Dinkića pa redom neka idu. Kako su išli i koji su profitirali na tome. Ne govorim vama Milane, nego se govorim i načelno. Ko nema finansije i ko nema ekonomiju, taj nema ništa. To ljudi koji su u poslovima, ja nisam u poslu. Ja sam intelektualac, da se bavim psihologijom i psihopatologijom, stvaralaštvom se bavim.
Ja sam na jednom drugom nivou. Međutim, imam dovoljno Aristotelove logike da shvatam da ekonomija nije nikakva. Ekonomija jeste nauka kad vi pišete naučne radove i programe. A kad se bavite čisto finansijama, to je čista logika sa isključenjem trećeg. Tu nema nikakve magme, neke mistifikacije kao što je to rađeno od 2000-te. To je mistifikacija, to je ovo, to je najobičnija logika. Što je zlato niže, dolar je viši. Što je dolar niži, zlato je i raste cena. Amerika to radi nekih najmanje 200 godina, jeli? Grade zlato iz svih zemalja sveta. Međutim, i Srbije nije pokrala zlato do 2000-te. Što god mi mislili, i o Miloševiću i onim ljudima, oni nisu dali srpsko zlato. Nije dao ni De Gaulle francusko zlato. Francusko zlato su Amerikanci tražili 40. godine. Nije dao De Gaulle. Nego ga je tek Sarkozy dao. Sarkozy je dao 600 tona, to samo za naše ljude koji ne znaju, 600 tona francuskog zlata je otišlo za lažni dolar. A on je vezao, on je stavio zemlju u okove. I ova bagra koja je došla 2000-te, oni su to uradili. Prema tome, vi naravno nemate tu lošu nameru, ali oni koji žele da skrenu pažnju sa pravih problema, oni skreću pažnju na neke tajkune ili biznismene, ja mogu to da kažem jer ja to nisam, koji imaju para i koji su bogati, sad mi mrzimo sve koji su bogati, dobro, ja ne mrzim sve koji su bogati, iako uglavnom ne volim bogate ljude, ali ne mrzim baš svakoga, novac ovog čoveka dolazi iz Rusije. Sad mi skrećemo na to priču, a on je tamo dobro kontrolisan u Rusiji šta radi, jer da nije, ne bi Kosačov došao sa njim, to su bezbednosne službe ruske, a ne diramo tamo pravo zlo, a pravo zlo je izneto zlato iz Srbije, to je naša tragedija. Koliko mi još imamo zlata, Milane, pozovite nekog da vam o tome priča. Jer to kad vi nemate zlato, vi ništa nemate. Francuska se podigla posle Drugog svjetskog rata jer De Gaulle nije dao da iznesu to zlato. Napoleon je digao zemlju jer je pokrao sve zlato okolo. Hitler je digao Nemačku jer je pokrao sve zlato iz drugih zemalja. Mi se ne možemo dići ovde, kogod bude na vlasti, monarhista, kralj, princ, car ruski, republikanac, komunistički bravar, mi se nećemo dići dok mi naše zlato ne vratimo. Jer mi nemamo na osnovu čega da se podignemo. To niko ne radi ništa. Izneto je sve iz Srbije, tih 10 glavnih, pa onda 100 manje glavnih, pa 1000 još oni, njih sve treba pred narodne sudove, kao što kaže Šešelj. Oni su to uradili i to je paradigma koja je ušla, paradigma, znači u stvari jedna slika sveta, Weltanschauung, svetonazor, to je ušlo 2000-te u Srbiju. Oni su nas ojadili. Ja sada da skrećem pažnju da ovo vaše dragoceno vreme trošim pričajući šta Popović radi u Rusiji. Pa on tamo nema nikakvih problema, on je tamo prvi Srbin koga prima Putin i Kosačov. Šta, o čemu da pričamo? O njemu da pričam, a ovi su nas do kraja ogolili. Pa ja samo mogu da kažem, narode, dajte molim vas spisak tih lopova da vratimo, makar ono što možemo da vratimo, jer mi nikada više nećemo moći stanemo na noge ako je to zauvek izneto. Ako uspem, naravno, iznosim. Da ih zamolimo da vrate. Ne, to ja mislim da to treba na drugi način rešavati. Hoću da kažem da ljudi moraju da shvate koliko je to ozbiljno, jer mi se bavimo efemerijama, znate. Da li će opoziciju da vodi ovaj ili onaj, naravno ja sam protiv te lažne opozicije, jer zašto? Jer lažna opozicija, to su američki trojanski konji, uvek. To su ljudi koji imaju krađe, afere, pohlepni, žene koje kažu imam 2000 cipela, imam cipela kao stonoga, imam ovoga, imam onoga. Amerikanci vole takve ljude jer vide da su oni budale ili da su korumpirani i onda daj dođi, takve ćemo lako. Ali molim, sve je to efemerno spram suštinskog problema. Suštinski problem je ko je iz Srbije izneo sirovine, ne pare. Pare ništa ne vrede, jer pare su naše vezane za dolar. Dolar je WC papir. Prema tome, daj Bože da sutra bude rublja naslonjena na juan, to bi spaslo svet i verovatno će i biti. Ko je izneo sirovine? Ko je izneo naše sirovine? Srbija je bila bogata i u bakru i u zlatu. Mi smo izuzetno bogata zemlja, mi smo siromašno društvo, to ti znaš šta znači, siromašno društvo u bogatoj zemlji. Ali to je ono čime mi treba da se bavimo, jer mi se nećemo uopšte oporaviti. Kogoda dođe na vlast, samo sa podlogama tim o kojima pričam može zemlja da se podigne. I nije slučajno što se neke zemlje podizale, neke ne.
Jer znate šta je, ja sam bila veliki pristalica Čaveza. Čavez je pokojni, Bog da mu dušu prosti. Sad je došao neki američki čovek i u Argentini su stavili svog čoveka i u Venecueli. Išli smo u ambasadu da izjavimo saučešće. Ja se nadam da to neće dugo trajati. Jer Bolivarska republika, Južna Amerika, peronisti, oni će se ponovo dići na noge i izbacit će oni te američke kandidate. Ali da li vi znate šta je Venecuela prvo uradila kad je smenjena vlast? Prvo što je Venecuela uradila, prvo, 35 tona zlata je poslala za Brisel. Sve zlato koje je skupljao Čavez, Amerikanci su sada uzeli. To su uradili. To su radili u Libiji. Onog su čovjeka vukli po zemlji, onog jadnog Gadafija, vukli su ga krvavo po zemlji da bi libijsko zlato uzeli. To su radili u Siriji. Dobro, to su radili u svim zemljama. To su u Srbiji 2000-te uradili. Molim vas, spisak ljudi... A kako će ova principijalna koalicija da vrati zlato? To samo sa pravom ruskom okupacijom. Ja kažem okupacijom po znacima navoda. Ali da bi došlo do toga da Rusi stvarno uđu ovde, ne da uđu s tenkovima, da se razumemo, nemojte, molim vas, stavila sam tamo neku šalu na Twitteru, pa su se već neki napunili gaće. Ne mislim na to, nego prosto oni moraju prvo ući u Niš, napraviti centar. Onda posle ovima non grata, ajde čistite se iz Bonstila, i onako više nemaju sredstva da to održavaju. Onda se posle zna, jednostavno uđu u televiziju, jer tako, što ti sad možeš da se mučiš, odnosno vi imate ovde izvanredno, vidim pošto ste kreativni, a što vi nemate na velika vrata televiziju kao Russia Today. Onda se ulazi, znači, medija, sirovine, centar bezbednosni, centar za strateška delovanja i medija. To je prvo što Rusi moraju da uzmu. Lako ćemo mi da će biti NP, ili neko drugo, ili PM, nije važno to. To je prvo što mora u zemlji da se uzme. I to su prvo i uzeli Šoroševci. Prvo su kupili medija u Srbiji. Kupljena su medija odmah bila. Televizija, medija, fakulteti, intelektualci su bili kupljeni. I izneto zlato. I sada mi pričamo da će da dođe ovaj za potpredsednika vlade ili onaj, daj Bože, da dođe pravi čovjek pa da počne čišćenje ovih ludaka koji ništa ne znaju. Koje možda i Vučić želi da skloni. Možda i on želi da ih skloni. Ali ne zaboravite da, kad je Putin sklonio ljude? Kad je Putin sklonio? Vidite, vi čitali genezu Putinovog dolaska na vlast? On je bio sa Jelcinom do kraja. On je bio sa ovima, kako se zove, onaj tamo iz Petrograda, jedan mafijaš, ali Putin ga je obeležio crvenom putačom. Ali je znao da mora da čeka trenutak kad će da sklanja. Hoću nešto da vam kažem, dok mi ne napravimo okupaciju u pozitivnom smislu, da ova medija deamerikanizujemo, znači da ih otmemo iz ruku američkih i engleskih službi, rade zajedno, da vratimo makar neke sirovine za koje znamo gde su iznete, da se uhapse, makar ne moram da se hapse, nek idu tamo u Floridu da počinju iz početka, to je zemlja svih lopova, nek idu tamo, nije ni bitno da nam tu jedu hranu u Srbiji, da se vrati makar nešto osnovno od tog i da se potpiše Ruski bezbednosti centar, da se u Nišu napravi ruska baza. Hajde to da uradimo. Pa ćemo onda da pričamo ko će da bude potpredsednik, ko će da ima kakvu vlast i tako dalje. A ko će sada ući u skupštinu sa 3 ili 5 poslanika, to me uopšte ne interesuje. Uopšte me ne interesuje. Oni ništa ne mogu da urade. Ako se bore i trpe samo da bi imali par poslanika u skupštini, znači bore se za svoju ličnu platu i za tamo da idu u taj restoran, to me uopšte ne zanima. To nije prava priča. Prava priča je u Srbiji lopovi koji ste izneli srpske sirovine, vraćajte to nazad. A to mi možemo da uradimo sa ruskim službama. Možemo. Kad je on uspeo onoliku zemlju koja ima toliko časovnih zona da sredi i da te tajkune stavi pod svoju šapu, nije stavio sve, još se Putin bori, ali neke jeste. Molim vas, ja želim da kažem da ljudi znaju. Ja sam bila Putinov posmatrač na izborima u Pridnjestrovlju, u Jermeniji, Jerevanu, Nagorno Karabahu, znate Nagorni Karabah, i Iran vam je iza leđa, Abhaziji. Ja sam išla kao njegov posmatrač, iz Pariza sam išla, ne iz Beograda. Kao Srpkinja, ali iz Pariza. Prema tome zna ruska administracija ko je ko. Ne treba mi da se pravdamo previše. Ja neću da se teme skreću sa glavnog koloseka na sporene pruge. Držimo se mi magnetnih pruga koje ćemo da pravimo. Znači smo mi iz korena pogrešno razumeli Vučića. Izvinite što sam vam ovoliko oduzela na rečima. Ne, nema veze. A sada, za Vučića se ne fiksirajte, nego se fiksirajte na Dinkića.
odmah vam kažem, fiksirajte se na Dinkića, jer psihološka fiksacija na pogrešne ljude je loša, a na prave ljude je oslobađajuća. Ako je zgrešio, odgovarat će i on. Ajmo da krenemo od najvećih lopova. Gde je Vučić bio 2005. kada je NATO ušao u Srbiju? Šta je bio njegov stav? Znači, opšta šizofrenija. On je tada protiv. Ovi su svi za. Ova sad što vodi opoziciju u Skupštini. Svi su digli ruke ili tapšali. Hajde da vidimo snimke. Sačuvano je to. Gde je bio kad su pokrenene sve te izbeglice? Gde su izbeglički stanovi? Šta je s tim? Kakva je to priča? Jel on govorio da je Knin hrvatski? Jel on rekao da je Srebrenica genocid? O čemu mi pričamo? To govori opozicija. Šta vam je, ljudi, ste vi normalni? Pa sve smo izvrnuli. To Englezi rade ovde u Srbiji. Streljajte i njega, ali na kraju ako bude za nešto kriv. Ajde da krenemo od Dinkića i od ove mafije koja je iznela. A da, ja sam spremila, sad nemamo vremena, nemamo Milane vremena za ovo. Ja sam spremila ovde, to ćemo drugi put, ja sam spremila ovde 60 otpuštanja u svetu. Od Amerike, Kanade, preko Engleske, Nemačke, Španije, Italije, Francuske. Najveće firme, evo ovde sam spremila, to možemo u nekoj sledećoj emisiji ako danas nema vremena, ili eventualno na radiju, pošto to čitanje, ne moram da me gledaju ljudi u oči. Koliko ljudi se otpušta od 2011. do 2016. Znači, svet propada, PROPADA. Ja ovde imam sva otpuštanja, evo cifre, tačno ću vam pročitati koje firme i koliko radnika otpuštaju. Kraj. A znate zašto je kraj? Kraj je zato što američka federalna, što Fed američki, što banka, nema više poluge zlata. A nema zato što su njihovi Dinkići izneli sve to i stavili u privatne džepove. I Amerika je ipak imala nekakve rezerve, sad nema više ništa. Dolar je 2014. objektivno vredeo 4 cente. Objektivno. Danas, 2016. ne vredi više ništa. Štampa juga u posljednje 4 godine više nego 100 godina unazad. Sad su im nužni novi ratovi, to je Sirija naravno, i ovo malo još iz Srbije da izvuku. U Srbiji se eksploatiše zlato. To Amerikanci rade. Sadašnja vlast ne može da ih zaustavi, to su bivši oktobarci sve dozvolili. Sada može da ih zaustavi sadašnja vlast, jedino ako Rusi uđu preko svojih ljudi, pa se posebnu službe ruske ovde, kao što su trenutno američke agenture, pa onda dobijemo ministra policije i vojske koji je proruski čovek, e onda možemo tek da počnemo da radimo. Dotle ne možemo. Ovi ovde što sede od pre, to je nasledstvo. To je taj Vučić koga pominjete, nasledio. To je bogatstvo koje je nasledio. A nasledio je ekipu koja eksploatiše srpsko zlato. To su Amerikanci. Ljudi moraju da znaju da oni danas vade preostalo zlato iz Srbije. Ima ga još. Mi znamo i na kojim teritorijama. Može narod da ide da skuplja tamo, da kopa, vadite sami zlato. Neće vam dati. Jer sve drže Amerikanci. Oni su se tako rasporedili. Tako dođete kao prerušeni turista i da kažete ja sam kopač zlata, oni će reći this is our think. Tako će da vas maknu i da kažu ovo je naše. To je njima dato. Srbija će ostati bez ičega, a Evropa je već ostala, Marine Le Pen ima ideju da Francusku poveže sa Rusijom, to je ono na čemu i mi radimo, i da dobije pomoć, ona je već dobila pomoć, jer je Sarkozy izneo ono, ne malo, 600 tona izneo. Nemačka skoro nema ništa, Nemačka banka je vezana, Nemačka centralna banka je vezana za američku, engleske babetine, to se zna, oni su sve dijamante i zlato pokupili, ali to opet ide u Washington. Amerika nema više, ona tonu papira odštampa svaki dan, 60 milijardi evra, centralna ova evropska banka upumpava svakog meseca za sve što je propalo, po naredbi Nemačke centralne, odnosno po naredbi Feda u Americi. Oni nemaju više ništa, to je sve lažno. A lažne pare u jednom trenutku se, znate kako završavaju, ili krvoprolićem, tako je bilo u istoriji, ili diktaturom, tako je Hitler došao na vlast, kad propadne Goldman Sachs ili JP Morgan, sve, kraj svega, i onda je potop opšti. U Francuskoj će biti građanski rat, ljudi, da li to, pa ja to znam, mi odande dolazimo, muž mi je Francus, mislim, ljudi se spasavaju, beže, znaju šta ih čeka. A to se znalo od 2000,
Šeste se znalo precizno već. Štampanje lažnog novca je počelo 1900, u stvari zakon o toj legitimizaciji 1971. donet u Francuskoj. Znači, dotle je još bila kakva takva zlatna podloga, to je De Gaulovo vreme, dolazi Pompidou, Giscard d'Estaing, oni vezuju za Ameriku i zadužuju sve evropske zemlje, zadužuju za strane privatne banke. I tu počinje haos. Od 80. godina prošloga veka to je već rapidno krenulo, i svi znaju da je to već taj takozvani spekulativni, znači tu već nema podloge zlatne, jer to smo malo čas rekli u studiju, Bretton Woods, one godine sreće, to je bila zlatna podloga. Više je nema, od 80. godina počinje totalno propadanje, a u Srbiji su u 2000. tačno znali šta rade. Tačno su znali šta rade i znali su da vezuju srpsku sudbinu za nepostojeći WC papir. Znali su to. Oni su streljali naše ljude, oni su poubijali ljude. Oni su kaznili više ljudi nego sve Staljinove čistke na ovaj način. Jer mi sada zajednički propadamo. Znači, šta je naša jedina alternativa u ovom trenutku? Pusti bre više te balone, pištaljke, ostavite nas, dobra ga, pustite. Tri ruska čoveka neka uđu u vladu. I neka kažu, ajde se vežemo za Rusiju, da nam bar daju to zlato, da nam daju gas, da nam daju tržište. I onda možemo nekako da se spasemo. Nećemo pričamo o demokratiji, uopšte me to ne interesuje. Ne interesuje me nikakva demokratija. Evo, Belorusija nema demokratiju, tamo žive 10 puta bolje nego mi. Kad predlažeš sad da novim izborima glasamo za... Ja predlažem da, ja ću glasati, ja predlažem za ljudima da glasaju ili za radikale ili za Nenada Popovića. Ne mogu za Nenada Popovića, ne, moraju za koaliciju SNS-a Nenada Popovića. U Srbiji imate prava opozicija, jedina opozicija koja je bila dosledna svom govoru su radikalna stranka, a jedini čovek na koga Rusi razvoji, čovek jedan, je trenutno Popović. Ja računam da će se vlada menjati. Na kom je mestu Popović? A to, za koga će koga da... Pa na kom je mestu, to ćeš videti i u maju. Na kom je mestu? Borit ćemo se da bude na što bolje. Mislim da su to i ljudi koji su trenutno u vlasti, bar dvojica njih su to shvatili, ovi drugi bolje da ništa ne razumeju. U maju ćemo videti. Znači, ja neću da predlažem ljudima da bilo šta rade, nek rade šta hoće. Ja samo znam da ako ne uđe bar neki čovek koga Rusi guraju, mi nemamo 16 godina još ništa. Ponovo ćemo da vičemo, da perjamo, da izigravamo, da glumimo, da se slikamo, da pevamo himne, da sviramo, da idemo ulicom. Ljudi, ja više nemam vremena, kaže Desanka Maksović, nemam više vremena. Ko ima vremena, nek to radi. Znači, znaš šta, politika, Milane, nije, nažalost, nije deontološka ravan. To je utilitarna ravan. Ja nisam nikad ništa imala od politike, zato što nisam utilitarista. Zašto? Pa ja sam mogla da radim bilo šta. Nikada ništa. Ja sam uvijek razmišljala, pa nećeš ti ići utilitarnim putem. A sad sebi kažem, slušaj, Srbija više nema života. A znaš zašto to kažem? Srbija nije imala ni ranije mnogo života u ovih prethodnih 20 godina. Ali je Evropa nešto se još držala, pa sam mislila, pa dobro, ajde, ako se povežu i sa nekom realnom Francuskom koja će da im izgradi puteve, magnetne pruge, brze vozove, u tome su najjači Francuzi, ajde, što da ne. Ali sad kad ja shvatam da Francuska nema više ništa, jer je ovaj kreten izneo sve iz Francuske, da Nemačka nema ništa, jer su Amerikanci izneli sve, pa mi to je, znaš šta, to je ovako jedna crna zavesa je pala na zapadnu Evropu, crna zavesa. A ja sam Evropu volila, ja i dan danas volim Evropu naroda i zato ću biti u toj kampanji Marine Le Pen. Sledeće godine su predsjednički izbori, jer još uvek se nečemu nadamo. Mi se nadamo da ona hoće Francusku da okrene ka Rusiji, na tome se radi, a onda ova baba u Nemačkoj, ona tu mora da sledi, ako uopšte bude bila tu, da se Evropa okreće ka Rusiji i ulazi u rusku bezbednosnu zonu. Jer se Marina bori za to da Francuska uđe u rusku bezbednosnu zonu, kao mi. A ne da budemo posmatrači u ODKB-u, nego da imamo pravo članstvo i pravo mesto. U ovom trenutku od njih se ništa ne može očekivati. Naša vlast ne postoji, Milane. Nemoj zvati ljude da glasaju ili da ne glasaju za našu vlast. Mi nemamo vlast. Vlast u Srbiji je američka agentura. Pustite da jedan ruski čovek uđe u vladu. Ako nećete američku agenturu na vlasti, nemamo mi vlast. Kakva je to priča glasaj za nekoga? Pa nema ovde, niko ne vlada.
Znate šta znači vladati? Vladati znači imati bar neke rezerve zlata, bar neka medija, bar neki vojnu bazu našu, bar neku vojsku, bar neku policiju. Pa nemamo ništa. Niko ne vlada ovde. Mnogo više vlada Dodik u Republici Srpskoj nego ovi ovde. Dalje, neću ljude da pozivam, znaju ovde i naši ljudi imaju toliko pameti, znaju šta nas čeka. Pamet u glavu, sad je strateška priča u igri. Više nije priča pojedinca. Ko je lepši, ko se bolje namazao, ko ima lepšu frizuru, tamo na onim forumima dece vidim kako reaguju na ove razne lidere koji se friziraju i tako dalje. Dobro, svi ljudi hoće da budu lepi, zategnuti. Pa nije to srpska priča više. Sad je priča da ne propademo zajedno sa Evropom koja je već propala. Evropa je propala. Sirotinja. Znaš šta znači sirotinja? Ti si bio okrenut ka socijalnoj pravdi. Idi sad u zapadnu Evropu da vidiš koliko ih ima koji leže na ulicama. Da vidiš koliko malo njih vozi kola u Italiji jer nemaju više libijsku naftu. Koliko je sirotinje po parijskim onim tamo dole ispod, na obali Sene. I ulaze još ti migranti koji su, mislim, onako jedna zloupotrebljena masa, to upravo engleske i američke službe i guraju ka Evropi da bi napravili što više problema, jer to je jedan specifičan rat protiv Evrope koji se sada vodi preko tih jadnika. Namerno kažem jadnika jer meni je žao tih ljudi, osim onih koji su naoružani, ali to je specifični oblik rata koji se vodi protiv Evrope. I u Francuskoj je na ivici je građanskog rata ta zemlja, na ivici građanskog rata. A mi ovde pričamo da ćemo za guzonju ili za muzonju. Ma uopšte više nije Srbija bitna. Srbija mora da napravi ili vojni puč, ili da pusti da Rusi gurnu neke ljude bitne. Ne brinite, to je ovaj jedan koji trenutno Kobajagi vlada i on će shvatiti šta se dešava. I da se polako okrećemo tamo gde ima hleba i života. Jer ovde više nema ni hleba, ni života. A izvinite, ta američka agentura, ja se ne bojim to da kažem, ona po Beogradu vršlja na svakom koraku. I dogod mi pričamo ko je u srpskoj opoziciji ili ko je u srpskoj poziciji s kim, ko je na čijoj slavi, ko je čiji kum i tako dalje, mi smo budale najobičnije. Jer oni su zaposeli Beograd. Njihov centar je sad ovde. Cija radi šta hoće. I sad vi napadete jednog Vučića. Pa znaš ti šta je čija? Pa ko nju može da pobedi osim velike ruske sile? Niko. Niko. O čemu govorimo? To moramo biti stvarno realni u jednom trenutku. Njihov centar je bila Švedska. Pa je onda bila Sofija. Sad su u Beogradu. Dobro, Mila, svako odlučuje hoće li da igra u toj igri ili neće. Znaš, Vučić je odabrao da igra u toj igri. Nije ga niko možda silu, do sada. Silio da ide na... Ja sam sigurna da sada da menja pravac. Možda do sada. Možda si potpuno u pravu. Ali ja sam sigurna da sad menja pravac. Znaš šta, ti kad imaš jedan brod koji ulazi u Oluju pa dobiješ šifru, izvini, okreći na drugu stranu, onda se i to dešava. A šta će onda biti mera stvari? Sad je pitanje koliko je dug naš život. Šta ćemo da čekamo? Šta će biti mera stvari? Da li ti veruješ da će onaj koji je rekao da je Knin hrvatski i Srebrenica genocid i koji je pokrao izbeglice ili onaj koji je Mickey Mouse koji je izneo sve iz Srbije, da će oni sad, pošto su sad oni opozicija, a opozicija su ČBČ je opozicija, ovo ČBČ imate Č jedno ime, pa B drugo, pa Č treće, zna narod šta je to. Sad su im upumpane nove pare, dobili su velike dolare, opet vuku ČBČ napolje, službe anglosaksonske. Da li mi verujemo da će oni da promene kurs? Ma ne, oni su tu da zamene Vučića i da nastave to, još u boljem pravcu, ka Briselu i Vašingtonu, ka Fedu, u kome nema više ništa. Pa sad misliš da će Vučić da okrene priču? Ja ništa u ovom trenutku ne mislim, ja samo verujem i duboko verujem da hoće. Ali ne zato što ja verujem u neku rusovsku dobrotu ljudi, Žana Žaka Rusova, nego zato što znam šta znači moranje. I znam kada bezbednjak broj 2 ruski dođe u Srbiju, da to nešto znači. A dolazi svake nedelje. E to nešto znači. I bolje je on nego svi ruski tenkovi. A ako oni vide da mi nemamo više vremena za zezanje i za to da neki balavci prerastu u opozicionare, jer prosto nemaju pojma šta je politička teorija, ima tamo sad nekih klinaca koji, dobro, mislim, deca su slatka, ja uvek podržavam decu i volim ih, i mislim, stvarno ih volim, i išla sam na njihove miti. Kako me ko pozove, uvek idem.
Ma i sada, evo, da idu protiv bebi gaća, nije važno, cucla, što god je u pitanju, vakcine, uvek idem. Ovi klinici zavetnika, kad ih je bilo 20, išla sam, dok niko nije bio s njima. Išla sam ja da vičem na njihovim skupovima. I uvek idem. Naši, ma kogoda je, naši su imali neke dobre akcije sa onim avionima i tako dalje. Imate kreativne dece, uvek idem, ali da vi čekate da se takvi neki pokreti izrode u lidere, pa treba jedno 20 godina, realno. A znate koliko para treba? A znate zašto? Zato što su uveli sistem koji traži ogromne dolare da biste došli na vlast. Znači ti misliš da sistem može se promeni unutar sistema? Može. I tako se uvek u politici menjao. Tako se uvek u svim velikim promenama menjao. Ratovi svetski su bili samo paravan za krađu zlata. Jer kad Napoleon počne ratove, on krade zlato svih zemalja. Kad Hitler počne ratove, on krade zlato. Kad Nebrod u davno doba vodi ratove, i on krade zlato. I Solomon je krao zlato. I samo zlato, i zlato, i zlato, i samo zlato sja, kaže Andrew, pesmu peva. A ovaj Solomon imao, Solomon Brothers, posle je bila banka, Solomon je imao 3 tone zlata. Posle svakog rata mu ostane. On je bio onako, imao džeparac, dobar. Zna se šta je zlato značilo. Ratovi su bili samo krađa zlata da se zemlja posle podigne, jer ona se na tome diže. Ne diže se ona na radu lumpen proletera. Naravno, mislim, radnici rade, ali podloge, sirovina, to diže zemlju. De Gaulle je podigao posle Drugog svjetskog rata Francusku, jer on nije dao da se iznesu, da francuske tone na brodu odu za Ameriku, Amerika je to tražila već 1940. Pre Drugog svjetskog rata Amerika već traži da Francuzi stave sve zlato na brod i da ga nose. Ne da. De Gaulle-ovi ljudi nisu dali, on tad nije ni bio na vlasti, bio pošto bežao u London u ovaj pokret otpora, ali njegov čovjek nije dao. I kada je se posle vratio kao pobednik pokreta otpora, zahvaljujući tom zlatu koje je Francuska sačuvala, on je podigao zemlju. I to je uvek slučaj. I mi smo, iako je još kraljevina bila iznela neke količine, Srbija je imala puno zlata. Naši rudnici su radili. Dobro su radili. I Bor, i Trepča, i sve te, i svi ti, ima tamo još tih detalja, da sad ne ulazim, znaju ljudi gde ima zlata. I to puno. Sad je to izneto. Još je nešto malo ostalo i to što je ostalo, Amerikanci, dok ti i ja pričamo, dok vi, kažem ti vi... Pola kila već ode dok ti ja pričam. Dobro, ali ja sam rekla vi zbog vaše ekipe. Dok mi pričamo, oni sada to izvlače, oni eksploatišu u ovom trenutku. A mi pričamo da li je treba glasiti za Vučića ili ne za Vučića. Pa jedini koji mogu da spreče, da kažu Amerikancima napolje i nećete više bušiti to zlato, to su Rusi. A zna se šta je njihova strategija. A druga stvar, Rusi ne samo što mogu da spreče da se iznosi iz Srbije, nego što oni leže na zlatu. Ali bukvalno leže, evo, to je Božja volja. To naš narod zna, Rusi imaju zlata koliko hoćete, imaju dijamanata. I oni su Kini dali, Kina je kupila dosta. Imaju gas, imaju šume, imaju vode, imaju naftu, imaju, dobro, drvo, to sam rekla, kvalitetno drvo, sve imaju, apsolutno sve. Ne zaboravite da žito je bilo prvo zlato, posle žita je došlo zlato, prvo se plaćalo u žitu u starom dobu. Sve imaju, sve, i još imaju veliko tržište koje čeka Srbiju. Voće, povrće, sokovi, sve naše tamo ide, oni kažu Srbije to braća i oni traže naše. Kad vide srpsku zastavicu, to kupuju. Pokrićemo, ne samo, ja imam sad jednu emisiju, ne znam da smem da reklamiram na Koperniku, sam novu emisiju koja se zove, to je degolistički luk Paris, Berlin, Moskvu, a mi smo preveli u Pariz, Beograd, Moskva, Pariz, Beograd, Moskva, TV Koperniku svake druge subote uveče, gde pričamo o toj realnoj pravoj Evropi koja je sada opustela, jer su je Amerikanci ojadili, očerupali, pokrali sve, i koja se okreće ka Rusiji da bi preživela, ne samo zbog ideologije, nego zbog zlata. I u toj emisiji Marina Aleksandrovna Galogaža, Ruskinja, predstavlja Rusiju, i Bataj, Francus, predstavlja Francusku, ja pričam o Srbiji. Mi smo kao trojka koja priča istinu o svetu. Jer verujemo da će promjena u Srbiji doći sa globalnom promjenom. To znači, neće promjena u Srbiji biti tako što ćemo mi reći nemoj za ovog da glasaš, nego će doći onda kada pukne kompletno moneta lažna, znači kada Rusija i Kina napuste dolar, kad se oni uruše,
kad se pređe na, na drugu novu monetu koja mora ponovo istorijski, to svi znaju, ne ekonomisti, to svi ljudi koji logiku imaju znaju, da mora ponovo doći do neke monete koja je vezana za podlogu zlata. Mora, to je sudbina. Ne možeš ti večno bez ičega da štampaš, jeli, te lažne pare. Znači, ponovo će biti postavljena na zlatnoj osnovi, a bit će tamo gde ima toga, znači ima u Rusiji, ima u Rusiji i u Južnoj Americi, i to će biti novi svet. I taj novi svet, za taj novi svet se već Francuska bori, Nemačka će da kaska, pošto Francuska stvara istoriju Evrope, zapadne, a mi ulazimo na počasno srpsko mesto. I šta me onda briga da li će tu da bude? Meni je samo važno da uđu neki ljudi koji će da osnaže ove, da najzad uhapse krivce. Jer krivac nije taj Vučić, koga vi možete sada pljuvati. Krivac je 2000... Gde je on bio 2000-te? Koalicijni partner nikad nije krivac, to sam primetio u srpskoj politici. Znaš šta, možemo mi se igramo rečima. Dok ja ne vidim u zatvoru one ljude koji su 2000-te nama, nas u stvari opelješili. Znaš, taj novčani koji si ti imao u džepu, on ti je izvučen 2000-te. I sada ti kao, ja, vidi rupa. Pa rupa se je izbušila, do 2016. je izbušila se rupa. Ali novčanik je ukraden 2000-te. E to kad promenimo, a promenit ćemo onda kada sve ovo pukne i kada oni najzad vide, pa da, stvarno tamo više nema ništa, kakva unija, kakva poglavlja, kakve gluposti, mi zaista nemamo ništa, pa što oni jadni nemaju ništa, oni se spasavaju. Okrećemo se ovamo, Francuska će još da traje jer je to bogata zemlja, ali ona će biti u ruskoj bezbednosnoj zoni. Povezat će se, daj Bože, sa Južna Amerika oslobodi ovih američkih piona i onda mi ulazimo u jedno, mi recimo, nama će sigurno još jedno 2-3 godine biti jako teško, ali posle toga to će brzo doći. Mi možemo da zaista dobijemo jedno dobro tržište, da dobijemo gas skoro besplatan, skoro, ne potpuno, ali skoro, ili po ceni koju ima Belorusija, to je jako bitno, i da imamo veliku rusku teritoriju sve do Kazahstana, Sibira, gde kreće posao. Što se ovoga SNP-a tiče, oni imaju ideju da naprave u svakom gradu i u svakom selu zadruge, i u stvari to je neki, ne volim tu reći, ali kancelarija, to nešto drugo znači u svetu, šansolije, to je nešto drugo, ja? Šansolije, da naprave te zadruge, da mi sad kažemo te biro, opet ni to nije naša reč, ajte, dakle, kancelarije, za saradnju sa Rusijom. Gde će zapošljavati... Načelstva. Tako je, dobro si vidiš, ti si mudrac. Znači, Srbija, srpsko-ruska saradnja, u svakom selu i u svakom gradu će to biti otvoreno. To se već sad otvara. Ali će to tek da krene. I onda će upošljavati sve ljude koji imaju neke, ne kažem proizvode, možda imaju ideju neku, ovaj hoće da proda ono, onaj hoće da napravi nacrt, onaj... I odmah ćemo imati partnere. Onda u planu je takođe Rusko-Srpski univerzitet. Mnogo toga je krenulo i to sve radi u tom pravcu. Ali da bi Rusi to mogli da odrade, oni moraju imati nekoga u vlasti, a ne nekoga, imaće oni i dvoje, troje, imaće oni i više. Samo se kreće sa sjednim, pa idemo dalje. A onda, kako se zove, parola SNP-a, samo sa Rusijom Srbija pobeđuje. To je posljednja rečenica koju tamo svako mora da izgovori. Ako ne izgovori, onda ga glavni u partiji zove, kaže, nisi rekao onu rečenicu na kraju. Posle toga ide otvaranje, znači, intelektualnih, pa medija, pa fakultet, pa univerziteti, pa ova sitna privreda. I u tom trenutku Rusija, jer onda je u pitanju vlast, to mogu da urade, a to ne mogu da rade sa opozicijom. Ko može opoziciji da otvori? Pa kad si u vlasti, ti možeš da otvoriš nešto sa jednom stranom zemljom. Ste videli da ruski ambasador, on kaže ono što može, a ne može on, to je saradnja između dve države. Da bismo mi odmah krenuli u tu saradnju, univerzitet, zadruge, kancelarije, mala privreda, sport, sve to sad sa Rusima se pokreće, pre svega bezbednosna zona. To je ovo što je Dodik uradio u Republici Srpskoj. On je policiju vezao za rusku policiju, a ne za englesku. Sve to nama sledi i predstoji. A da bi se to uradilo, oni moraju imati saradnju s nekim koji je u vlasti, a ne koji je u opoziciji. Jer ako Rusi podržavaju nekoga koji je u opoziciji, onda još 16 godina ili narednih 10 ili ajde 5, 6, ne mogu ništa od toga da urade. A ovo mogu da urade sutra. Dobro, neće uraditi baš sutra, zato što je agentura anglosaksonska i dalje jaka. Ali uradit će preko sutra. Dve godine još ćemo da se mučimo. Posle toga ja ovde vidim jako dobru situaciju.
Ja uopšte nisam pesimista i da time završavam svaki moj govor, zato što stvarno verujem u ovo, stvarno verujem. Ivovi prijatelji, Iva Bataja, ti znaš ko je Iva Bataja, znaju ljudi na Facebooku, masovno dolaze u Beograd. To su Francuzi, Italijani, Španci i to ne siromašni ljudi koji su sve tamo prodali i dolaze sa koferčićima, to što su poneli sa sobom, verovatno neke langodao, što bi se reklo, i došli su tu da ovde žive, da bi skraćenim putem otvorili nešto, ne mora u Moskvi, nego, ne znam, ajde, idu do Sibira, uopšte im nije važno, do Sibira. I da rade, zato što se povlače odande i im sada pravi udruženje Evropljana u egzilu. Njih je puno. Nema što da bude sa tri čoveka. Znaš koliko ih ima? A sad kad bi video, to nije socijala, to nisu siromašni ljudi. To idu oni koji nešto imaju, ušteđevine koji su radili, koji imaju neki kapital. Znači oni osjećaju, to su ljudi koji znaju kako se to kreće, kad krene. Kao oni što su napustili Nemačku pre nego što je kancelar došao na Hitler na vlast. A došao je kad je sve puklo, kad više nije moglo se izdržati od štampanja lažnih para. I kada Goldman Sachs, koji trenutno svetom vlada, Fed američki i Goldman Sachs, oni vladaju svetom, JP Morgan je već skrajnuo, mada su i oni u toj igri, ali skrajnuli su ih, ovi vladaju. To je prava moć u svetu. Fed američki i Goldman Sachs. Goldman Sachs kupuje srpsko zlato. Hajde da pričamo, Milane, o realnim problemima, neću da se bavim besmislicama, ko ima koju boju kose i kakvu suknju ili kakvu kravatu. Ko je pisao briselski sporazum i te sitnice, nego da mi pričamo o zlatu. Briselski sporazum će biti pocepan, sve će to da ode. Radujem se. Moram da odjavim ovaj video od ove emisije, nastavit ćemo ti ja u radijskom formatu. Poštovani slušalci, a danas i gledalci, hvala vam što ste bili sa nama tokom ovog sata, nadam se da ćete nam vrlo brzo Skype-om ili nekako poslati vaše utiske, a ostanite našim talasima, Mila i ja nastavljamo za nekoliko minuta, ponovo u radio formatu. Vraćamo se u Dnev Srbije, Mila Alečković i ja u studiju, evo ovog puta ponovo u radio formatu, da završimo razgovor, prosto evo imali smo jedan sat, ovako pa ćete nam vi reći kako je to izgledalo. Kaže vlada, kaže, ako se bude pocepan briselski sporazum, mogu bi onda da se pocepa i moj račun za struju, kažete, onda sitnica u odnosu na briselski sporazum. Jeste, a je da odgovaram već sad, da počnem da odgovaram. Da, naravno, te reći. Te primjedbe koje su došle na račun emisije, to meni to opisujte. Ja sam rekao da sam zamoče i da sam eksperimentarni slučaj, znači sve što se nije videlo, čulo, to nije moj greh. Što se računa tiče, ja se sudim, ja imam 5 sudskih procesa protiv tajkuna, oligarha, srpskih bitangi i protiv lažnih računa. I evo mogu sada javno da izjavim da sam upravo protiv lažnih računa. Lažni računi su mi najveći deo tih sporova. I mučim se jer moram da plaćam visoke takse da bi uopšte ušla u proces suđenja. To je opet 2000-te uveden taj sistem da se pravosuđe štiti visokim taksama. O tome smo pričali, Milane. Znači, sve to moram da plaćam da bi uopšte sudija uzela u obzir moju tužbu, a sve oko lažnih računa. I poslednji put sam dobila, posle 15 pisama Ratelu koji me zavitlavao jer Ratel Telekom krade, Ratel se češlja, ali poslednji put i Ministarstvo trgovine, turizma, telekomunikacija, svima, samo pisma pišem i sudim se i trošim svoju energiju. I poslednje sam dobila da je Ratel uvažio moju tužbu i da traži, recimo sad to dajem kao primjer, od Telekoma pokreće prekršaj protiv AD Telekoma i koji mi je za, ne znam, 2 sata upotrebe nečega naplatio 1500 evra. To je banda neviđena, neviđena banda. E sad, to je, zašto to ja pričam? Da bih ohrabrila vas koji se sudite za račune. To je prvi put u životu, posle svih ovih bitaka, da mi je neko dao za pravo i da je krenulo to u sve žrtve, što ja moram stalno da plaćam da bi uopšte došla do suda.
oni koji nemaju pare za advokate, slobodno mi se javite, toliko sam se uvežbala, mogu da vam izdiktiram kako ćete tužbu da napišete. I evo, prvi put dobijam protiv tog, protiv te banditske grupe koja mi je opljačkala taj neki flash, ne znam ni šta je to bilo. Onda dalje sam bila sa Dali Struja, Infosta, svi redom. Prema tome, tu sam veteran. Podržavam sve vas koji imate sudske procese za lažne račune i ako vam treba pomoć, a nemate pare za advokate, slobodno pitajte. Šematski, odmah znam kako se piše tužba, žalba, molba, zahtev sa kamatama da vam vrate. Evo, to je krenula ta bitka. Prema tome, za račune, to je svet za sebe, ali imali smo nekoliko emisija o tome. Ajde, da. Idemo dalje. Grbić, slušam i ne znam šta slušam, ja sam zblanuto danas, ja sam za Uniju sa Burkinom Faso i Belizeom. Idite vojno, naravno, slobodno u tu Uniju, ni oni nemaju zlata više. Uni zlata, pa iznutra nekako nema, nikog radi. Nema, varate se, Amerika je iznela i odande već. Kaže, Milane, našao si se sad zatečen Milinom pričama, Boga mi ja. Dolaze konfuzno vremena. Izgleda da je razočarana u dveri, pa tako nastupa, dobro bi bilo da je tako kao što priča. Pa nisam razočarana u dveri, to su za mene sve, ja sam razočarana u sve, u celu opoziciju koja 16 godina trubi i maše balonima. Pa idite bre ljudi, dobro ga je, može neko od vas nešto da ura... A svi su bili na kauču kod Vučića, skoro svi. Pa ne, ajde, nećemo sada da i postoje fotografije. Ajde, deco, znate ko vas je primao, svi znate. I nemojte da zezate. I dobijali pare od Vučića svi, a ljubomori su na tog Popovića koji jedini ne dobija pare jer njegove pare su u Rusiji. Baš njega briga za pare. Žika kaže, koliko ja razumem da gospođo Milo Vučić je ruski čovjek, čim u koaliciju prima ruske ljude. Koliko vi mene razumete, Mila je ruski čovjek. A za Vučića se ne fiksirajte, nego vi pitajte čiji su ljudi na čelu DSS-a danas, čiji su ljudi, no, Krnjeg DSS, ajde, onaj tamo šta radi, piše memoare. Vidite vi čiji su ljudi u takozvanoj lažnoj opoziciji i sa kojim ljudima sede i ko njima para daje. To vi da malo istražite. A ovde ste se pogrešno fiksirali, jer od toga što neko viče Vučiću pederu nema boljitka Srbiji. Srbija je puna pedera i ti pederi koji su došli u Srbiju, oni su zapravo uleteli 2000-te sa svojim programima. Što tada niste njih uzeli motke pa ih sve pobili? A ako hoće neko da se bori sa mnom, nek izađe na ulicu, ja sam vojsci, rekli ste spremni za vojni puč, neće niko ne pomeri zadnjicu. Ima ih naravno nezadovoljnih i dobrih i pravih i hrabrih, ali treba da izađu. Ljudi, nema ništa više od zezanja. A ili ćemo da krenemo u borbu, oružanu borbu, ili ćemo da kažemo, pa dobro, ajde, pustite da 2-3 čoveka iznutra pokušaju da promene. Jer u svetu je bilo tih dvoglavih vlada, gde jedan vuče na jednu stranu, a drugi na drugu, ali velika sila kaže, moraš ovo, moraš ono. I onda počinje borba i pobedi onaj ko je jači. Sad se de facto na našoj vladi, to ljudi treba da znaju, odmah nastavljam sa odgovorima, samo još ovo da kažem. Bori Amerika i Rusija. Ajde da kažemo, anglosaksonska agentura se bori za jedno parče vlade, a Ruska za drugi. I sad ko pretegne, taj će pobediti. I ovi koji izgube, ti će da se odmah svrstaju na pravu stranu, kao što to uvek biva. E, ali onda neki će morati da beže. Pozdrav, kaže... Mili ekipi kao i gledalcima Snage naroda. Bosiljka kaže, bravo, čestitam, pozdrav Mili i Milanu, celoj redakciji, gledalcima, slušalcima. Milorad kaže... Pa znači da su nas ipak videli. Da, Milorad kaže, išlo je sa prekidima i zaista išlo je sa prekidima, ali to probajte da razumete, ovako eksperimentalno je i bit će sve to mnogo bolje naredni dana. Dušan kaže, molim vas, govorite o ljudima tako što ćete reći ime i prezime, a ne neki ljudi, neke pojave i tako dalje. Sve sam imena i prezimena govorila bitnih ljudi. Nebitne ne pominjem. Meni je u detinjstvu rekla Desanka Maksimović, kad je neko koja mi je i krstila, kad je neko loš ili kad nije bitan, ne pominji ni ime ni prezime. I tog se držim. Kaže, zašto sada priča o nekim tajnim službama, kaže Dule, a ne o predsjedniku SNP-a? Ne priča Mila o nekim tajnim službama, nego priča o američkim i engleskim javnim službama. Kaže, jedno što me raduje, za kog se Mila uvatila, taj politički propada, pa će valjda i Popović i SNP. Mila se nije ni za kog uvatila, a ko se za Milu uhvatio, taj nije politički propao. Što se tiče dece koju sam ja ranije podržavala, ja nisam bila član,
članstvo nije postojalo, Dveri su bile sabor, dobre dece, verujuće dece koje su se krstila svaki čas, pominjala Boga, porodicu i sabornost. Onda je došlo do pucanja njihove grupe, porodica, Boga, Bog nestao i tako dalje. Ja nisam bila ničega član jer tada nije bilo članstva. To je bilo jedno duhovno udruženje kome sam ja svim srcem pripadala. Sada kad je to banalna partija, više me ne interesuju, a na kraju krajeva i oni su prošli kroz neke transformacije sa kojima ja nemam nikakve veze, jer smo profesorka Smilja Avramov i ja prestale da podržavamo tu sabornu grupu davno dok još i nije postala partija. Tad nije bilo ni članstva, ni ničega, nemam ja nikakvu ni vezu, ni odgovornost za njihovu dalju evoluciju, odnosno involuciju. Pozdrav i pozdrav cenjenim gošćima. Građanski rat, Bobi iz Pariz piše, u Francuskoj je neizbežan, zar nije dovoljno ono što se đacima i srednjoškolcima dešava sa zakonom o radu, zar revolucija polako nije počela, već juče sa prošlog parijskim glasom republik. Počela i sve mi je bilo jasno, da. Počela je, jako je gadna situacija, ja to pokušavam da našim Srbima kažem da ne maštaju više o hollywoodskim filmovima, da je u svetu jako teško, da će biti krvi, jer kad god se štampa lažni novac, onda dolazi krv posle, a vi koji se fiksirate na dva, tri tipa u srpskoj vladi, vi to očigledno niste razumeli, jer postoji prioritet. Da, nemoralan čovek drži do efemernog, a moralan čovek ide tamo gde je uzrok zla. A ja vam govorim kao psiholog, kliničar i psihijatar, antropolog, da je uzrok zla, na to idemo. A ne na nekog tu dečka i momka ili koji će da se okrene gde zatreba kad treba. Što ranije to nismo znali, da ne grdimo Vučića. Kako ja nisam znala, ja to 20 godina pričam i pišem. Molim vas, moja knjiga o tome izašla 2002. Zove se Ko to priča o Evropi. Ja imam dokaz da sam o tome pisala, ne pričala, pisala 2002. Pa ko je čitao, neki su i čitali. Branko kaže, dobro, došli 2000. godine, opljačkali sirovine. Tačno, došao Neša Popović pa se infiltrirao sa istim tim što su opljačkali sirovine da ga ne bi otkrili da je ruski čovek, on je morao privatizuje minal. A tamo sirovine, mašine, alati... Nije on privatizao, minal je uništen već posle 2000. a on je valjda 2009. ušao, u ruinu. Prema tome nije on ništa uništio. On je samo pokušao, kao i svaki bogat čovek, da kupi ruinu. A ko je tu ruinu napravio, vratimo se na početak. Ajde, nemoj sad da se lažemo, znamo šta je bilo. Sad se podmeću razne stvari. Ne, moramo govoriti istinu, ljudi. Kaže... Kad je uništeno, gledajte šta je bilo od 2000. do 2003. To je bio gro bombardovanja Srbije. Finansijsko-ekonomskog bombardovanja. Izvlačenja svega. A ko je posle kupio neku ruinu, pa molim vas, šta je sa to? Pa, dobro. Ako je sve lažno, lažan je svakako i Nenad Popović, kaže Draga, ne možete ga opravdati nikako. Zamislite kao vam kaže da je glas za Aleksandra Vučića, glas za spas Kosova. Katastrofa, čovjek je teško namazan. Pa on ako to priča, onda znači da su mu Rusi rekli da to kaže. A drugo, ja nikog ne opravdavam, nego ja govorim sama za sebe i kao svi intelektualci govorim u svoje ime. Ali ja vrlo dobro znam, a vama koji niste juče došli, ja sam vas sve zvala da dođete da slušate šta priča ruski bezbednjak. Pa valjda taj ruski bezbednjak koji neće da uđe u NATO, zna valjda koga on ovde podržava. A što niste došli juče? Da vam kaže jedan čovek koji je Putinov zamenik, a ne Mila. Kaže, kakav to narod priželjkuje rade, kaže, sopstvenu okupaciju, nebitno od koga dolazi. Zar ne bi trebalo da želimo slobodu? Pa to znači da smo retardirani i da treba neko da brine o nama. Pa ti koji hoće slobodu, ti izađu sa oružjem. Ja sam dete, oni koji su bili u svim pokretima otpora. Moji su se preci borili s oružjem u ruci. Gde ste sada, junaci? Ajde, izađite. Evo, Milo će da se stavi na čelo te kolone. Ali ne kolone s balonima. Nego izađite, ja imam jedan magnum. Šta vi imate? Ima neko oružje. Neko izađite s tim. Ajmo sa tim. A ne da mi izlazi s nekim balonima i papirićima i čitaju tamo nešto u ritmu, u plešu, igraju. Majte, pa nemamo više vremena. Stvarno više nemamo vremena. Kevedinka kaže, meni draga Mila, vidim i strajava da se brani neodbranjivo i na svoja pleća preuzima pretežak i nepotreban teret. Kako crno zlato i amaterske ekonomske teorije. Moja su pleća odlična, ja sam majstor hata joge, kičma mi je savičljiva, živeću 150 godina, ne brinite za moje pleća. A hvala vama, očigledno se ovde samo DSS-ovci javljaju, pa moramo i to da ima tu dobrih ljudi i žao mi je mnogi što su upali u takvu traumu da se sada pravdaju za ono što su njihovi šefovi radili 16 godina unazad, a to je jadan svet. Moj brat je jedan od finansijera DSS-a 93.
Znam ja dobro kako je to stranka krenula. Ne znam zašto je to finansirao. Bio je advokat, običan čovek, skroman, ali imao je nešto malo ušteđevine i brzo izašao, odmah je video da to, od tog nema ništa. Meni je jako žao što to sve propalo. To je sad, od tog nema ništa, to sad možda bude mečki trojanski konj, ali nema ništa, nema to. Ono što je valjalo od ljudi je otišlo. Na tome možemo mi da pričamo i o tom pogrebu, jel, ali nije to priča. Priča je okretati se pravoj strani, držati se pravih tema, ne zapadati u zamke manipulacija verbalnih i vraćanje na, jer jedan od engleskih metode uvek Srbima proture lažnu tematiku. Sad da se mi bavimo kao što, da se bavimo lažnim stvarima, da ne bismo vidili suštinu. Tako i u Evropi. Recimo, ja sam svedok da analizom sam došla do toga da pre svakih izbora pucaju bombe. I onda sam baš ono pogledala u Francuskoj, kad god su izbori, da li tamo ima pet vrsta izbora. Uvek neka bomba pre toga pukne negde. Sad, to je, naravno, mi koji znamo kako se to radi, evo sad i ovde te teme, da se mi sad bavimo ovom tematikom, onom. Ja sad slučajno pričam o tom jednom gde se uopšte ne treba ni da pričamo, baš me briga za te krnje ostatke nekadašnjih 5. oktobarca, nije to ni tema. Tema je ova suština koju sam ja htela da pročitam, a baš da ću drugi put imati više vremena, a to je da vidite kolika su sve opuštanja u pokradenim i osiromašenim zemljama Zapada i gde je nama jedini spas i jedina budućnost, a taj čovek koga napadate radi tamo gde nam je spas i budućnost i pare su mu tamo. Pa sad ko je pametan, taj sve razumeo, a ko je onako baš hoće da zaviglava, jer taj neka, što se kaže, ali onda samog sebe zaviglava, jer ja govorim istinu. Kaže, Aca, kaže, zlato, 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 pa ubi. I zlato, samo zlato sija, to imate još u staroj poeziji i to je jako važno da znate da, nažalost, ovaj svet samo od toga zavisi. Mi, deca pesnika i slikara, kao što je moj slučaj, ili lekara, jer i toga imam u porodici, mi nismo zavisili od zlata, ali ušli smo 2000. u sistem koji je sve postavio na zlatnu osnovu, a ukrao zlato. I sad sam ja u poziciji da ja, dete pesničko, moram pričam o zlatu. A moram da pričam o zlatu, a mrzim ga. I nikad nisam nosila ni jedan lanac, imam jedan stari bakin prsten, ne volim zlatni lanac, ne volim ništa od zlata. A moram da pričam samo o zlatu, jer je Srbija ostala bez svog života. A mi smo svedeni na to da živimo u političkom sistemu koji isključivo od toga zavisi, što nekad nije bio slučaj. Pitate, Andra, da li Marie Le Pen ide na molitveni doručak u Vašington? Ide. I ona je išla ranije. Išli su svi, Francuska je sila i Francuska može da ide. U Ameriku može da ide svako ko je sila. Ko je slab, taj ne ide. Ko je slab, taj ide da se klanja, kao što je išao, valjda, ne znam, Dašković. Svi su oni dobijali pozive, svi su dobijali pozive da idu na molitveni doručak. Marina je prestala, jer joj više ne treba, ona je sad javni Putinov igrač, jeli? Znači čovjek koji Francusku uvezuje za Rusiju. A inače, svi, Rusa je puno bilo na molitvenom doručku, idu zato što su Rusi sila i kogod ide sa njima, ide s pozicija sile. Ono što ljudi moraju da znaju, da je politika pozicija sile, politika nije moral. Moralom se bavimo mi, profesori, intelektualci i stvaroci. Politika je pozicija sile. Ako imaš silu, ti ideš da pokažeš da imaš silu. Ako nemaš, onda ideš da prosiš za život, kao što su to radili 2001. 2002. na molitvenom doručku. Onaj koji je išao sa ruskom ekipom, taj je otišao da pokaže silu. A onaj koji je otišao tamo sa ruskom ekipom, pa onda na tom molitvenom doručku izjavio da će Srbija da bude isključivo sa Rusijom i da nikad neće u NATO ući, taj je par excellence pokazao silu. A to je suština politike. Zato ja politiku i ne volim, ali to je suština politike. Kaže, pitanje za Milo Aličković, Filip, kaže, da li zna da je na Vučićevoj listi i Zoran Dragišić, jedan od aktivnih NATO lobista u Srbiji? Ima na listi mnogo loših ljudi i ima nekoliko dobrih. Kada pobedi naša opcija i naša strana, onda će polako otpadati loši, a sve će više ulaziti dobri. A ovi drugi će još 16 godina da pište u pištaljke. Kaže, pozdrav Milanče Mićo, kaže i pitanje za gospođu Aličković, šta je to što ju je prelomilo do onog krvavog borca protiv stranaka da nam danas priča neku drugu priču o učešću u stranačkom životu? Ja nisam nikakav partijski čovjek ni dan danas.
ja sam vezana, kao što sam rekla, za Rusiju, ne samo genetski, nego i po onome što sam do sad radila. Rekla sam da sam bila posmatrač na Putinovim izborima. Od mene je traženo takođe da uzmem neko učešće, što inače ne bih uradila da nije traženo. Ja vodim psihološki strateški centar zajedno sa Rusima, koji jedan čovjek hoće finansijski da pomogne, jer ja sama nemam para. Ja nemam para, ja se nisam obogatila. Moja majka od knjiga nije zaradila, a otac nije od slika zaradio. Prema tome, ja para nemam, ja nisam tajkun, ja nisam krala izbegličke stanove, nisam bila na položaju da sebi dodeljujem visoke honorare, nisam bila nikad u skupštini poslanik, a Rusi su od mene tražili da se angažujem. I osnovala sam centar, strateški, psihološki centar, koji je, ovaj čovek ima razumevanja za to i on ga finansijski pomaže i tu će ući, a već su i ušla neka najveća imena ruske geostrategije. To je dovoljan odgovor. Pitanje za gošću, kaže Aleksandar, kako se opredeliti da se izlazi na izbore ili ne? Ako se izlazi, za koga se opredeliti, ako se ne zna ko sve može biti spavač? Pa možete glasati ili uopšte nemojte glasati, ili ako ste protiv partija, ja sam u suštini uvek bila protiv partija, a sad i strateški potez, možete glasati ili za radikale, koji će takođe na kraju najverovatnije biti prihvaćeni, jer ljudi moraju da znaju da ona parola jaki se ujedinjuju, da, to je tačno, a slabi se cepaju za njih, ili možete glasati za tu opciju u kojoj ćete pomoći da Popović uđe u vladu. A možete ni za koga glasati. I za mene su radikali prava opozicija, a Nenad Popović je pravi ruski čovek. I zaista gurnut. E sad, to je na nama da izaberemo. Ovo nam je kao loš šah, a u Srbiji je sve loš šah. U svakom slučaju, ako glasate za lažnu opoziciju, nećemo ništa dobiti. Vi koji ste razočarani u Vučića, glasajte za radikale. Vi koji mislite da može da pobedi rusko krilo u vladi, glasajte za SNP. Znači za koaliciju. A vi koji hoćete da trubite još 16 godina i lupate u šerpe, vi glasite za lažnu opoziciju. Pozdrav iz oblačnog Pariza, kaže Neša, slušam vas i radim. Jovica kaže, samo trenutak. Ovako je kao gospođa sam sretao, aha, dobro. Ilija kaže, zbog čega Rusi uzmiču, preispituju svoje poteze i taktiziraju odnosima sa Zapadom. Ipak je to svetska i nuklearna supersila. Zašto saveznici Rusa ne prolaze tako dobro poput saveznika Zapada, pita Ilija? Pa to smo upravo objašnjavali. Saveznici Rusa dobro prolaze. Problem je u tome što je Srbija imala dosta tešku istoriju. Što smo mi ovde optuživali Rusa da su nas okupirali. Setite se istorije, vi stariji. I to sad nije jednostavna stvar, ne mogu oni da uđu, mogu da uđu tenkovima, ali neće, nije to taj način. A drugo, sad malo se našalimo, oni koji su čitali Kremansko proročanstvo znaju da Rusi završavaju sa Sirijom, tačno piše tamo Sirija, pa posle Turska, pa onda Kosovo. I to je, istorija ima svoju logiku i svoje vreme. Ruski saveznici u Francuskoj vrlo dobro prolaze, nije tačno da ne prolaze dobro. Evo, Nacionalni front je najjača partija u Francuskoj. A američki saveznik je bio Sarkozy, sad je bačen u okean. Američki saveznici su bili u Srbiji, bačeni su sada u lažnu opoziciju. To su sve bili danas lažna opozicija, to su sve bili 2000. američki saveznici. Šta su s njima uradili? Gde je sad Mickey Mouse? Gde su sad svi ti ljudi? A to su američki saveznici. A engleski saveznici obično budu ubijeni. Prema tome, nemojte pričati da Ruski loše prolaze. Loše prolaze, imamo nekoliko pokojnika koji su pod zemljom. Setite se toga, ljudi. Znamo kako prolaze engleski saveznici. Kaže Milane Triko, kaže iz Amerike, pardon, iz Kanade, kaže, ti si me ubedio da ne treba glasati, a Mila je, čini mi se, u pravu danas da ipak treba ući u sistem. Triko, moraš da ustališ malo gledišta velike. Pa vi imate, oni ljudi koji znaju logiku i matematiku, i koji se bave, dobro, ne moraju da su matematičari, moraju da imaju jednu iznad proseka inteligenciju da bi razumeli kako funkcioniš u sistemi. Sistem se ili ruši spolja ogromnom frontalnom snagom, a to je, na primjer, vojni puč, ili oružana narodno-oslobodička borba. Zašto niko ovde nije spreman? Jer da je spreman, ja bi bila onda u prvim redovima. Ako za to ljudi nisu spremni, onda se sistem ruši iznutra i to zna svaka logička koncepcija. Kao što imate i u Gödelovoj teoremi da je iznad dokaza svaki sistem i onom sistemu iznad. Ali ako hoćete da ga izrušite, onda morate opet iznutra.
Prema tome, ja mislim, ljudi koji imaju neki kognitivni deficit, kako mi kažemo u psihologiji, oni ne razumeju neke stvari i oni žele da pokažu da je ovo u pitanju etika, a mi smo to već gledali samo sa ljudima koji su se krstili i govorili o Bogu, a onda odjednom zaboravili da Boga ima i baš ih briga. I sad ćemo mi da smatramo da je to, znači, ajde da budemo dosledni. Imate doslednost moralnu, to imamo mi naravno u intelektualnim sferama, u psihoterapiji, u stvaralaštvu, i imate doslednost u strateškom, u strategiji. A gde pročitajte nešto o strategiji, pročitajte knjigu generala de Gaulle, Oštrica mača. Evo tu vam knjigu preporučujem. To je ono što se kaže udžbenici svakog ko hoće da razmišlja o politici. A posebno da kritikuje, jer svi mi imamo pravo da kritikujemo, ali treba nešto i znati. Treba nešto i znati da bi se kritikovalo. Ajde pročitajte knjigu generala Charlesa de Gaulle, Oštrica mača. Ja to i našim političarima preporučujem, svi da pročitali tu knjigu. Gospođa Mira je, kaže, Stojanović jedna ozbiljna intelektualka, samo malo nije informisana u vezi Nenada Popovića, nije baš kupio ruinu od Minela, čak je dobio neke ne male novce koje je Minel zaradio bez njega u Iraku, ali ništa nije pokrenuo. Svaki bogat čovek je dobio neke novce. Zato ja ne volim bogate ljude. Ali vi ste doneli, ne vi koji se javljate, nego ovi su 2000-te doneli sistem u kome svi koji nemaju pare propadaju i umiru. E pa sad hoćemo da propademo, da umremo i da se onda svi obesimo odmah ili da se uhvatimo za neku koji ima pare. Evo sad baš to pa kaže. Pa ako su iz Rusije te pare, Branko, pa makar ga drže oni. Branko baš to kaže, evo kaže Karić, pare su u Rusiji, Karić je juče dobio neku veliku nagradu u Rusiji, Karićeva stranka sa Vučićem na čelu menja Srbiju ove 4 godine. Kad Neša Popović uđe u skupštinu... Pa znam, ali Karić nije u Srbiji. Pa neka gradi tamo, ja ne znam šta on radi. Neki kažu krade, drugi kažu gradi dobre stvari. Ajde vi koji tamo živite, znate tačno šta on radi. Ali on je tamo. Vodi se politika u zemlji. Znači morate doći u Beograd da biste vodili politiku. Pitate, kaže, hoćeš li prestati se baviš politikom ako se tvoje obećanja ne ispune? Ne, nego ću tada da se javno ogradim, da tražim hapšenje tih koji nisu uradili ono što su Rusi tražili i da stanem ja na čelo. I ja sam s Rusima već u dogovoru. Kaže, Mila je trebalo da presluša prethodno Vesna, kaže, gostovanje na vašem radiju i priču koju je pričala, sve suprotno od ovoga, kratko vreme, druga priča. Ništa suprotno, sve sam zajedno isto pričala. Ja sam stalno pričala da je spas Srbije samo sa Rusijom. A ako vi u politici imate strategiju A, strategiju B i strategiju C. Pošto je strategija B i C ta da se svi obesimo, strategija B je da napravimo vojni puč, a strategija C da se svi obesimo. E onda sam izabrala A, da uđu ljudi ruski u sistem. A oni koji neće to, neka sutra izađu naoružani na ulicu, ja odmah im se pridružujem. Ajde, gde ste junaci? Gde ste junaci? Izađite napolje. Šta, šaljete te poruke, gubite vreme. Očistite pištolje i oružje, izađite napolje. U Srbiji treba oružana borba, ja ću prvo stati. Ali ne protiv Vučića, nego idemo na američku agenturu. Ajmo, dečki, tamo gde treba. A ja tog se boje, to niko neće, tu su prdonje. Samo mogu da šalju poruke po, kako se zove, po tim centralama, ja se naravno ne ljutim, šalim se malo. Hajde, izađite u svako ministarstvo, u svakom sedi po neki engleski izaslanik i Amerikanac. Pa kad vi njih pobijete, kad mi njih pobijemo, onda ćete vidjeti da će vam se Vučić zahvaliti. E, Jovan kaže, da li je glas za Vučića takođe glas za rusku stvar? Jeste, u ovom trenutku jeste, zato što pomažete ruskim ljudima da uđu u sistem, a posle glasite za koga hoćete. Jer u tom trenutku će, pa znaju oni šta rade, jer vam kažem ljudi da je Kosačov juče bio u Srbiji. Pa valjda znaju šta rade. Do sad su dobro sakrili da su ruski ljudi. Pa nisu sakrili, to je bilo jasno, ovaj je dolazio svake nedelje, a ne znam Milane kako ti to ne vidiš, on je svake nedelje tu. Ali je bila je priča da sam vodi opoziciju ili da uđe Blitzkrieg, a pošto su Rusi procenili da nema vremena više. Mislim, ljudi stvarno nema vremena, crko smo svi. Šta treba sad još 5 godina da čekamo? To je procena, to je takozvana strateška procena. Oni koji su u vojsci moraju da znaju, oni znaju šta su strateške procene. Naš narod je vojnički narod, ja ne znam, tu se taj razum se potpuno izgubio. Mislim, mi sad samo emotivno pričamo. Samo ko koga voli, ko koga ne voli, ko je kod koga na slavi, ko je kome kum. Pa nema ništa od toga, ljudi.
Nema ništa, što kaže tamo jedan, mi smo, kaže, mi se svi znamo i mi smo svi kao prijatelji. Mi smo, kaže, svi bili u skupštini, svi smo mi, kaže, prijatelji, a narod nek se svađa, baš nas briga. I jedan visoko pozicioniran je to rekao. Pitate, sad da je ovo pitanje za tebe, valjda jeste, Marko te pita šta se desilo sa sajtom Vesti i Gazete, imaš neke veze s tim? Vesti i Gazete, čula sam da su morali da zatvore pod pritiskom sajt i dalje ne znam šta se dešavalo, ali ima drugih sajtova, imate i moj milaaleckovic.com, milaaleckovic je jedna reč, milaaleckovic.com, imate i moj, a sad će biti... otvoren je ovaj sajt valjda Russia Today, sad će se biće jedan novi, ali koji će isključivo iz Moskve i da se uređuje, neće više biti sa ovih prostora. Kaže, ako već pišu u kremanskom proročanstvu, Dragan kaže da će prvo da srede Siriju, pa Tursku, pa Kosovo, onda mi da prekrstim nogi i da čekamo. Pa to se, što se tiče nogu, možete odmah da ih prekrstite i da malo vežbate jogu i duboko disanje i oksigen, odnosno ulazak kiseonika u krvi u mozak. A što se tiče Sirije, ona se završava. Što se tiče Turske, to ste videli da je već raspet tu, jer čim je oboren ruski avion, to je počelo. I kao što vidite, sa ulascima ruskih ljudi u vlast, valjda se sad bore i za taj centar dole u Nišu, odnosno za bazu, onda će ova bratija što topi zlato u Bonstilu morati da beži rascepanih gaća. Prema tome nećete dugo morati skrštene noge da držite, ali vam ja ipak preporučujem da meditirate. Kaže Rudi iz Švajcarske, Rudi Kol, Mila je heroina, mnogo ljudi će tek za 20 godina shvatiti da je bilo pravo, podržimo Milu. Znaju naši ljudi u svetu istinu, oni znaju najbolje, zato što to što ja ovde pričam to i brbljam, mi smo to živeli tamo. Znate, kad vi u jednoj bogatoj Francuskoj vidite te sad umnožene prosjake danas koji računaju da li imaju da kupe bagetu na dan, pa mislim o čemu ja govorim, ja dođem ovde, a mi živimo na našoj televiziji koja pušta lažne opozicione lidere i ta CNN televizija, oni puštaju hollywoodske filmove, oni su još u tom vremenu, oni su u vremenu hollywoodskih filmova. A Evropa propala, evo sad nisam i Amerika nisam mogla da vam pročitam, ali obećavam, ako me Milan pozove drugi put, pročitat ću vam 60 velikih, to je si ti rekao 60, možda nema baš toliko, ali možda ima i više. To si mi ti rekao, nisam ja to izmislio. Ja mislim da ima oko 70. Velikih kompanija u svetu, od Kanade, Amerike, Nemačke, Francuske, Španije, Italije, sve do Hrvatske, naravno i Skandinavija, čuvena Skandinavija, socijalna, bogata, Norveška, Švedska, svi otpuštaju svakih 5 minuta nekoliko hiljada radnika je otpušteno. Ali ja vam neću pričati džabe, ja ću da čitam ime firme i broj radnika i kad su otpušteni. Pa ćete vidjeti da je to smak. Pozdrav Milanče, čestitam ekipi, Dejan kaže na prvom TV prenosu, lepo što je prva emisija zabavno-humorističkog karaktera. Pa to je i bio cilj. Razmišljam, kaže da uzmem ćale, to pištolj, izleti na ulicu, diže revoluciju, mala ajde, cena, izađi, moja glava. Ajde, izađi, a ti možda budeš i onda i na čelu, izađi, možda budeš novi Karađorđe. Kaže, mala je cena, moja glava, samo da se dovedu mnogo takve da razmišljaš. Političke gromade poput Neše i Mile. Zezar. E, pa ja jesam politička gromada, sine, to ćeš tek da vidiš, a ti sa tim tvojim pištoljićem izađi, pa mi se javi, ja ću da ti ga očistim i da ti pokažem kako da držiš prst na obaraču. Kaže, sreća početak te imitovanja, kaže, Čeda, Milane, trepni dva puta ako si talac. Da se malo i drugi smeju, a ne samo on. Kaže, Slavica, gdje je Mila okrenula ploču 360 stepeni, da li se sećate šta je pričala? Zemlja se okreće, e puer si mueve. Zdravko kaže, okrećite Beograd, okrećite Srbiju. Dobro. Tako će i da bude. Brana kaže, čestitam, sjajna emisija, što na umu, to na drumu. Čestitam, pa naravno, pa ne, pa samo veoma su podeljena razmišljena, nije... Pa ne, vam kaže, postoje dve vrste ljudi. Postoje ljudi koji mrze svako koji nešto hoće da urade, postoji racionalna i iracionalna mrza. Ja, na primjer, mrzim Ustaše. To je potpuno racionalna mrža, jer moji su svi stradali od Ustaša. Ali kad mrzite nekoga koji je bogatiji od vas, a nije to... Bilo, ne govorim o sebi, sad govorim ja o tim ljudima koji rade u Rusiji, ja nisam bogata. Onda mislim, znate šta, to je čista pakost. Sad oni svi su dobili pare od Vučića, a ovaj čovjek jedini ima svoje pare iz Rusije i sad udri na njega, udri. Pa dobro, ali ajte malo da vidite kome je CIA dala pare, pa kome su Englezi dali pare. Pa kome je upravo vlast sadašnja dala pare, samo ne danas, nego evo, nekoliko meseci unazad. Pa samo da vidite.
Ajde, tražite vi od tih službi da vam pokažu fotografije, da vidite ko je sve sedeo i molio tog Vučića da uđe u kombinaciju sa njim. Ima slika, ima fotografija, pa ćete debelo da se razočarate. A tek tada će se neki smejati. Ljudi, kad ne znate, nemojte da pričate. Kaže, mora da je ovaj Vučić francuska sobarica, kaže Dramoser. E, pa, iako zna da hoćete ga rušite, to je njegove sadašnje gazde, sklopio sa ne, vama savjet. Ne, on zna da on može da produži sebi život. Tako razmišljaju ljudi koji imaju inteligenciju. Njega hoće Amerikanci da ruše, a on zna kako će sebi produžiti. Vi koji ne razmišljate strateški, vi niste dobro postavili ove šahovske figure. Ajte ponovo, razvrstajte ponovo da, pa, svaku na pravo mesto, pa ćete vidjeti da, da vam je kombinatorika i logika pogrešna. Treba, kažem, makar prosečna inteligencija za politiku. E, Vladimire, pročitao sam tvoju poruku i saglasan sam sa tobom. To je poruka koja se ne tiče tvog gostovanja, nego se tiče prvog sata emisije. Dobro, to sam rekla, mea culpa, mene su pozvali kao zamorča ovde, tako da sve što se loše čuje i loše vidi, to nije moja krivica. Kaže, Mila, ostavite se meditacije, vratite se sve to pravoslavlje. Pa ja sam u tome, tamo sam u tome, pa moji su bili religiozni ljudi po tati. Molim? Ti si pravoslavni budista, ono. Pa ne, da, ne, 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 ne znaš. Ne, čekaj, ja čekaj, čekaj da objasnimo. Ruski slavjanofili, znači Hercen Solovjev, Konstantin Leontijev, Bulgakov, Sergej Nemihajlov i tako dalje su govorili, i princ Trubetskoj su govorili da pravoslavlje, ne govorili, pisali, da pravoslavlje može da se spase jedino tako što će crpsti neke ideje iz dalekog istoka, ne bliskog, nego dalekog. A pre Hristosa je Buda rekao, ko želi, ko me voli, neka me sledi, odnosno ko želi da bude prosvetljen, neka me sledi. Znači, to su reči odnosno Budine, a kasnije našeg Hristosa. A svi pravoslavni teoretičari ruski su znali da će se pravoslavlje očuvati u odnosu na zapadno hrišćanstvo, koje je dosta agresivno, samo ako se crpi idejni, spiritualni koren iz dalekog istoka, spiritualni. Naše su običaji drugčiji, u pravoslavlju, ali ta idejni spiritualni, čitajte Trubetskoja. Kaže, Slaven, Rusi znaju šta rade i to odlično kriju od Srba, fenomenalna kamuflaža. E, prava dijagnoza. E, kaže, smešno što Mila Alečković stala na stranu Aleksandra Vučića, a za mene lično Nenad Popović predstavlja klasnog neprijatelja i baš me savršeno briga da li je njegov biznis u Rusiji. Ne, nego je on stao na stranu Nenada Popovića i Rusije. A ako nije, loše mu se piše. Tako posmatrate stvari. Uzmite vi onaj geštaltistički, kako se zove, stalno navijaju, zato što ovo su plaćeni botovi, ovo su plaćeni trolovi, znam ja ko to šalje, nije važno. Većina naroda shvata šta ja pričam, ja stalno putujem pa vidim šta misli Srbija. Uzmite vi trolovi, botovi, uzmite ove, kako se zove, one geštaltističke figure, pa okrenite, pa ćete vidjeti kad se okrene, kako gledate, da li je vazna, da li su dve vazne ili su dva lika, dva nosa spojena. Imate čuvene u geštaltu psihološkom eksperimente. Zavisi šta ko percipira. Neko vidi vaznu, a neko vidi dva profila. E tako, neko sada vidi da je ovaj stao na stranu Amerike, a neko vidi da je ovaj stao na stranu Rusije. A ja vam tvrdim da će pobediti Rusija. I sad smo mi ušli u jedan ring, a oni misle da, da je politika zezanje sa roza balonima, a politika je ring. I u tom ringu sada njih dvojica u stvari obaraju ruke. A ja znam ko će da obori kome ruku, onaj ko još uvek ima nešto u svojoj zemlji. Pitate, Vesna, gde kupuješ vilu posle izbora? Ja vilu ne kupujem, moji nikad nisu imali vile, moji su preci u 15. veku živeli u Raguzi, imali, to je posljednja kuća na moru koju smo mi imali, Srbi su bili. A moj suprug ima kuću u Francuskoj i to je jedino more gde ja mogu da idem i vila, i niti ću nešto kupiti, niti imam, niti sam imala. E, toliko. A ovi koji su došli iz našeg malog mista, pa posle 2000-te odjednom dobili stanove po Beogradu i silne kuće, pitajte odakle njima, koji su došli sa zamotuljcima ovde u Beograd, a ja sam ovde rođena. I baba mi je tu rođena, mama u Novom Sadu, a baba tu. Prema tome, baka, prema tome nemam ja vilu, iako sam zaslužila da imam, nemam i ne treba mi. To mi ne treba, kad nije potrebno. Imam u knjizi memoara sećanja vila na moru, kako je to nekada bilo. Kad su Desanka i majka otišle u CK, nudili su im vilu na moru i pitali
kao naše pesnikinje, ova je naravno ugledna starija, naravno Bakadesa, i one su se mesec dana savjetovale da li da prihvate vilu na moru, tu postoje živi svedoci, i onda otišle posle mesec dana, zajedno otišle u taj ceka i rekle, drugovi, mi ovo nismo zaslužile, tako da mi nikad nismo imali vilu na moru, samo toliko. Kaže, Dragan, posljednje, ima još tiže, kaže, je li ima neko ko je stao na stranu Srbije? Sad ne znam na što se to... Evo, ja sam Srbija Mila na Twitteru. Pronađite me Srbija Mila na Twitteru. Ilija kaže, su li Srbi zaslužili Vučića na vlasti? Dosta se, Boga mi, narod iskvario poprilično opo. Neće, na vlasti će biti ili Amerikanci ili Rusi. Shvatite to, ljudi. A naravno neki Srbin koji će biti na jednoj ili na drugoj strani. Sad nema to. Svet ulazi u polarizaciju. Nema više menueta. Znate, kad ni Francuzi više ne igraju menuet, nego je Marina Le Pen otišla kod Putina, onda znači dozlogrdilo je. Neće nas u Srbiji biti ni jedan Srbin na vlasti. Biće, nažalost, biće ili gaulajter američki, ili će biti neko ko mora da posluša šta sila, jedina sila na svetu, nova, kaže. A onda će se tek za neko vreme izroditi neki naš Srbin koji će ponovo ponosnu Srbiju da nasledi. A sada ne može. Sada je borba za opstanak i za život. Sad imamo jednog ili drugog koji će da sluša ove ili da sluša one. Sve će se vrlo brzo polarizovati. Ja sam to sve vreme pričala. Da je došlo do kraja. Evropa je završila priču. Oni do duše u diplomatiji tako razgovaraju, Putin pozove telefonom i tako dalje. Međutim, to je najviši nivo kada Obama i on pričaju. Ali oni su podelili. Sada ili idete u jednu zonu bezbednosnu ili u drugu. I nema više priče. A Francuska se sprema da uđe u rusku bezbednostnu zonu, šta dalje da govorimo? Kakva Srbija, kakvo vladanje? Vi mislite da ovde iko vlada u poslednjih 30 godina? Pa ja mislim stvarno, ako vi mislite, vi koji šaljite poruke, ja znam da mnogi razumeju ovo odlično, ljudi po Srbiji, oni ne pitaju ovakve gluposti, u Srbiji niko 30 godina ne vlada. Ljudi, znate šta znači reč vladati u psihološkom smislu reči? Pa ovde niko ne vlada. Kako vladanje? Ovo je mravinjak. Mila, hvala ti. Pitanje si stižu u 2 sata, nema svrhe čitati. Hvala ti i bit će prilike da dođu pročitati šta je Rat i mir. Da, pročitam Rat i mir, da, odlično si rekao Rat i mir. Ali da verujete, ljudi, to je, pročitaću vam tačno imena i broj otpuštenih radnika. Evo ovo što taj SNP sada... Čekaj, nešto valjda imena svih otpuštenih radnika čitaš? Ne imena, nego broj, tačno brojku, koliko je, da vidite, Norveška, na primjer, 31.000 u posljednjih mesec dana otpustila. Sve ono što ljudi ne znaju, od Kanade do Hrvatske. Sve firme svetske svakog minuta otpuštaju ljude. Jedini koji ne otpuštaju, to su oni koji imaju posao u Rusiji. To vam je SNP. Ajde da se vratimo na to, ko ima posao u Rusiji. Ti će moći nekoga da zaposla. Svi ovi drugi na ulicu. Na ulicu. I to ću da dokumentujem, da vide, jer dobronamerni ljudi to razumaju. Kod nas to više nije važno. A trolovima pozdrav... Kod nas onako radi samo državna uprava i ovo, radnici više nisu ni važni. Nije tačno. Nije tačno, osnovali su već mnoge zadruge rusko-srpske po tim selima. Eto, nisu radnici, to je nešto drugo. Kako nisu za mene? Nisu industrijski radnici. Ne, radnici i seljaci, to je isto. Ja sam u postkomunističkom periodu, pusti tu terminologiju marsovsku. To je, radnici i seljaci, to je isto. To je radna snaga. Ima šta danas, radnik je isto i seljak, sve se to pomešalo. Osnivaju se sada u svakom selu, u Srbiji i u gradu će biti po jedno mesto za projekte sa Rusijom. Na tome i kako će ljudi da se uposle. Ako ovaj uspe da nešto dobije, ako dobije taj resor za Rusiju, onda ljudi krenuće stvari, nemojte se zavitlavate. A ovi kojima je smešno, nek se smeju. Samo teško je smejati se praznog stomaka. Mi ćemo nešto i da jedemo. Vladina zaključna poruka kaže, Boga mi, sad nije isključeno i da se Putin učlani u SNS. Oće možda. Ne, ali zašto se ne bi učlanio kad se već ova, ne SNS, nego SNP se već sa Adinom Rasijom, pa što se ne bi učlanio? Inače, Putin je na Twitteru, mi korespondiramo. Pa nije on ono što vi mislite, nije ona američka baraba do koje se ne može doći. To je jedan normalan čovek, potpuno normalan čovek, sportista. Ako treba vas koji ste protivnici, može sve da vas aikido, karate, da vas nokautira. Može sve da bude. Pozdrav svim prijateljima i hvala vam. Ostanite našim talasima, ja se opraštam s vama. Ostavljam vas Nini Despotovno i na staranje etno muzika. Evo sad ide jedan kraći blok od 4 sata. I to je to. Prijatno, sutra sam sa vama ponovno.